možda jedan od najboljih primjera koji je Ratko Mladić. Vi ste svesni šta je sve pričano protiv njega. Eto i od toga zloupotrebe njegove mrtve ćerke. Razni krugovi ovde po Beogradu su uzeli milione pričajući svakakve gadosti protiv Ratka Mladića. Pa da je Ratko Mladić takav zlikovac kakvim ga oni opisuju, a znajući da svaki čovek u Republici Srpskoj, svaki njegov vojnik, većina, da im da Ratko Mladić dan danas bilo koji zadatak, oni bi ga izvršili. Da je Ratko Mladić takav zlikovac, da li bi te oni se tako slobodno šetali Beogradom, da im dlaka s glave nije falo? Jesi gledao onaj film kad je neka televizija pokušala da nađe Ratka Mladića koji se krio, koji nudi da taj seljak ide u Hag, da mu rade šta god hoće. Nažalost, umro je taj čovjek prošle godine. Umro je taj čovjek. Pa to je, narod je njega u stvari njegov najveći zaštitnik i na kraju, posle svega, kad vi pogledate koliki je resurs upotrebljen protiv njega, i propagandni, i policijski, i ta međunarodna pravna aždaja tamo koja je stvarno jedan mehanizam orvelijanski, to samo nekakav, da kažem, ne znam ja kako da uporedim, mozak je mogao da smisli tu vrstu instrumenta protiv jednog celog naroda. Ratko Mladić je tu samo simbol. Kad vi pogledate, posle svega, narod ga obožava. Znači, ja se srećem, evo, posle ove emisije, kad sam bio kod vas prekjuče, u centru me sreću ljudi, pozdravljaju ga, prepoznaju me ljudi, ljudi koji u životu... A javljaju se u živi program. Jeste, to je vidio. Govori su da budeš ponosan na svoga oca. Tako je, pa ja to recimo, pogotovo kroz Republiku Srpsku kad prolazim. Znači, meni se ljute ljudi kad vide da sam tu, a ja ne mogu da svratim na kafu. Šalju pozdrave. Jer ljudi su gledali njega uživo tamo kad se ginulo, kad im je bilo teško. Jedna žena koja je izgubila 3 sina je primala orden od Dodika i ona mu kaže: nemojte meni, dajte za odbranu Ratka Mladića. Evo, dajem celu svoju penziju tog čoveka. Kad vam to kad čujete, mislim, ne treba vam drugo priznanje. Nije poznato u Beogradu da je Ratko Mladić u predveče NATO intervencije ponudio Miloševiću da on sredi situaciju na Kosovu, jer je tamo kao mladi oficir dugo bio i od svih je znao najbolje o čemu se radi. Milošević njega zvao za savjetnika. Ali je Ratko odbio to. Ratko je odbio da bude savjetnik Miloševiću. Zašto? Ja to ne znam. To je bio 98. godine. 98. Ali je bio spreman da ako treba da bude upotrebljen kao oficir na terenu. Što Milošević nije želeo. On je tad prvi put izašao za vreme NATO bombardovanja i kretao se svake večeri dok su bile sirene knez Mihajlom. Ranije je izbjegavao, dolazio na neke utakmice, ali je retko bio u javnosti. Tad je prvi put izašao kad su počeli da padaju bombe. Da. Pa jeste, on je smatrao u tom trenutku da na taj način daje podršku neku javnosti i on je u tom periodu bio kući uglavnom. Nisu ga koristili. On je zaista mogao dosta da pomogne s obzirom da je ceo život proveo u toj trećoj vojnoj oblasti koja je sa sedištem u Skoplju, a gde je bio, pripadalo i Kosovo, i praktično znanje sa terena je tamo imao mnogo temeljnije nego u Bosni. On je meni rekao nekoliko navrata da sam ja bio ceo profesionalni život u Bosni, jer se nikad ne bi desio u Bosni, ja ovo ne bi dozvolio. Ali Milošević je procenio da angažovanje Mladića izaziva međunarodnu zajednicu i da bi posledice bile još gore, mada su strani listovi i pisali da je Mladić dole na Kosovu da komanduje srpskom vojskom, iako nije bio. Pa nije, da. To je opet deo nekakve te propagandne mašinerije u tom svetu. Svašta se piše i izmišlja, pogotovo kad se vode ratovi. I onda mi sad treba da se raspravljamo 20 godina posle toga da li je to što je neki novinar smislio ili neko u nekom štabu pa plasirao kroz novine istine ili nije. Činjenica je da Ratko nije tamo bio angažovan, da je bio najveći deo rata u Beogradu, ali da je bio spreman ako je potrebno da ide kao oficer, a ne kao savjetnik. Ne u nekom kabinetu, nego na terenu. Dokle je Ratko Mladić bio u svojoj kući?
do izručenja predsjednika Miloševića. Znači, Vidovdan 2001. godine. Ko je njemu javio da je on sledeći za izručenje i da treba da izađe iz svoje kuće? Pa ja ne znam, a i ne znam da li je baš tad bio sledeći za izručenje. Ja mislim da je on procenio u tom trenutku, već se znalo da to ide u tom pravcu i da on procenio da je vreme da se skloni. I onda je otišao taj, da kažem, neki poluilegalni život, na kraju potpuno ilegalu, da ni mi nismo znali gde se nalazi. Ste vi znali gde je on? U početku sam ja znao, posle ne. Posle je bilo praktično, da sam ja znao, znali bi ovi koji mene prate. Tebe su pratili i preko tebe su hteli da uhvate generala. Pa jeste, jeste. Ali zanimljivo je, 2003. godine im je došao jedan čovek koji se predstavio prvo kao biznismen, došao kod mene u firmu, Srbin iz Amerike, koji ima veze, hoće da mi pomogne, da ja napravim velike poslove i tako dalje, ali da ima ponudu za Ratka. I onda u stvari bila ponuda da svedoči protiv Miloševića, da dobije 5 godina uslovno praktično za to koliko traje suđenje, da toliko odleži, ali da svedoči protiv Miloševića. Taj čovjek je bio iz Haškog? U stvari iz Haškog tribunala, da. Mislim da je konkretno on bio iz CIA, ali u funkciji Haškog tribunala, tako je otprilike negde procena na kraju bilo. I tu je malo muvao se oko mene u sledećih mjesec, dva, u pokušaju da me nagovori, ali to se nije desilo. Si to preneo, Ratko? Jesam. Šta rekao? Naravno da je odbio. Rekao je ne dolazi u obzir. Ali nemoj da mu kažeš, kaži da nemaš kontakt sa mnom. Jer je to možda i bio način da uprate gde. Pa onda na kraju bila, kad je na kraju video da nema ništa od toga, onda je pokušao da me zastraši, pa kaže, vidi, tada je Dušan Mihajlović bio ministar policije, kaže, Mihajlović sprema ekipu da ubiju tvog oca, ako hoćeš da ga spasiš, da mu spasiš život, bolje je da prihvati ovu ponudu nego da ga ubije Dušan Mihajlović. I onda smo tu završili kontakt. Posle mi se sremena na vreme javljao kad su bile te razne akcije, očigledno da bi proverio u kakvom sam stanju, da li sam možda spreman za dilove ili ne. Tad su se pojavili romani da se Ratko Mladić krije zajedno sa Karadžićem na Hilandaru. Gerard de Villiers, francuski pisac, je napisao da su engleski specijalci, sasovci zapalili Hilandar da bi izašli iz tih konaka Ratko Mladić i Radovan Karadžić. Govorio se da je u Rusiji, da je u Belorusiji, da je ko zna gde, da je sa Sadamom Huseinom i ratuje protiv Amerikanaca. Šta se sve nije pričao? Pa to su razni igrači plasirali razne dezinformacije sa različitim ciljevima. Znači, ja se nisam mnogo trudio da razmotavam to, jer je to u takvoj situaciji kad ste najbolje da minimizirate štetu koju sami sebe možete da napravite. Ono što sam ja vrlo brzo shvatio je da tu praktično čovek sam sebe ruši ili čuva određenim stavom prema toj situaciji. Mi smo se držali u okviru porodice najbliže što smo mogli. Slušali smo to, razmišljali o tome šta je moguće, šta nije moguće. Ja sam se nadao da je možda otišao u Rusiju jer je bila neka mogućnost u jednom periodu da ode. Nažalost, nije otišao. Nije otišao, on je tako procenio u tom trenutku, možda da je to i provokacija i da ne bi završio u Rusiji, nego na drugoj strani. Ali su njega namnjivali da ide u Rusiju, a zapravo su hteli u Hag da ga vode. Pa tako se, ako se sećate, tako su uhapsili onoga vođu Kurda, Ođalana, koji ušao u avion misleći da će da sleti na jedno mesto, a sleti u Ankaru. Tako da, tu je on procenjivao sam, nije on to sa nama ni delio, on je meni dao zadatak da čuvam porodicu i da mi je to glavni zadatak i ja sam prvo mislio da me podcenjuje, misleći da je to previše lako, ali posle sam shvatio da i nije tako. Veliki je bio pritisak na porodicu i ti si imao razgovore sa šefovima kabineta Koštunice Aleksandrom Nikitovićem i Mikijem Rakićem, šefom kabineta Borisa Tadića. Kako su izgledali ti razgovori? A Nikitović je me zvao na razgovor neformalni u kuću kod jednog mog prijatelja. I suština jeste bila možda da me malo zastraše, ali
negde je Miki, ne Miki Rekić, nego Nikitović na kraju rekao da Koštunica nema volju baš da uhapsi Ratka, ali da ova druga strana to jako insistira, da on to ne može da spreči, da eto, praktično pravdao se što sam u takvoj situaciji. A onda kad je Miki Rakić preuzeo tu priču, to je postalo dosta teže i to su metode upotrebljene protivzakonite. To je pretnje, kako bih rekao, simulacija otmica dece, pretnje da moram da biram između oca i dece. Tražili su od moje žene da se razvedu od mene, pretili isto decom. Prvo je u Telekomu šetali da ide u Obrenovac da radi, pa da tamo razmišlja o tome da li će da sarađuje sa njima. Šta su ti sve radili? Zabranjivali su firmama da rade s tvojom kompjuterskom firmom. Upadali su kod Vujića koji su radili s tobom. Tvoju ženu su maltretirali. O čemu se radili? Pa to je ceo jedan niz mera i to vremenom su pojačavali i represiju i opšte oblike načine tih, da kažem, nekakvih mera koje su sprovodili. Ja sam bio svestan, naravno, da prate moje aktivnosti i da pokušavaju preko mene dođu do njega, ali to meni nije predstavilo neki problem. Ja sam to nekako navikao se da živim s tim još iz 1991. iz Makedonije, kad Ratko otišao za Knin, onda su Makedonci počeli da nas prate i snimaju i to mi je nekako bilo već i normalno. Ali prvi neki, da kažem, pritisci su počeli sa tim nekim pretresima, pa su onda u medijima počeli da šire neke dezinformacije od meni. U Ninu su pustili neki članak gde navodno moja firma ima 40 miliona evra prometa i tako dalje, ali to su bile sve neke tako kao mali koraci, pa se to pojačavalo do trenutka kad su ti pretresi bili sa tim maskiranim policajcima, sa upadima, sa nekim praćenima koje su očigledna, do trenutka dok nisu počeli da nas pozivaju na te informativne razgovore, pa formalne, pa neformalne. I od tvoje majke su tražili da sarađuje? Da. Pa svi smo bili podvrgnuti tome, faktički, kad to ogolite, suština je da ga izdamo da bi mi i zbog dece preživeli. Eto, to je otprilike. Pa su mi pretili, objašnjavali kako svakog dana u kolima možda mi se nađe u gepeku pola kila droge. Tako neke kriminalce su mi slali kao da mi se predstavljaju kao partnerske firme, da od mene kupuju računare, da bi me dovodili u vezu posle s tim nekim, da kažem, podzemljem i tako dalje, ali ja sam to jednostavno trpeo. Ne znam kako da vam objasnim to. Čovek se navikne na te udarce, ja sam mirno spavao. Znao sam prvo da on nije to što ga predstavljaju, a drugo, ja sam radio svoj posao i živao svoj život onako kako sam smatrao da treba i po zakonu i ljudskom i Božijem. I oni su radili svoj posao. Pa... Kako su kod tebe u kući našli famozne dnevnike Ratka Mladića? Pa našli su ih tako što su ljudi kod kojih su oni bili sklonjeni su u jednom trenutku uplašili da će do njih doći, da će ne znam šta im se desiti ako otkriju kod njih i molili su da se vrate i onda smo vratili te dnevnike kući, ali meni je bilo jasno da onog trenutka kad sam s tim dnevnicima ušao u kuću da je to snimljeno i da oni znaju da su tu dnevnici. Ja mislim da služba sad tad samo pratila gde će da putuju dnevnici. Mislili su da ću ja negde da ih šaljem u nadi da će tu razotkrivati neke nove ljude. Ja zbog toga nisam hteo da to radim. Razmišljao sam se da li da ih uništavam ili ne. Smatrao sam da nije moje da ja uništavam to. I sad se pokazuje, njegove dnevnice su u stvari njegova najbolja odbrana. Da je on to što pričaju o njemu, tamo bi moralo nešto da se nađe. Čak i dotle to ide da negde ovi, da kažem, aktivisti NATO pakta i Haškog tribunala su pričali po hrvatskim glasilima da je srpska tajna služba podmetnula te dnevnike zato što toliko nema ništa u njima da su oni faktički odbrana Ratka Mladića. Meni je žao, ali to su njegovi pravi dnevnici i tu se vidi da nema zločinačkog uma u Ratku Mladiću. Ali napadali su Ratka Mladića da je on praktično tim dnevnicima optužio mnoge ljude u Haškom tribunalu, otkrio razne zavereničke sastanke, da je on praktično snimao i Slobodana Miloševića, i Jovicu Stanišića, i Perišića, i da je
posle, uveče, na osnovu tih snimaka, da je on nosio neki kasetofon, on je rekonstruisao te razgovore i tako pisao dnevno. Ne. To su još jedno od maštarija tih medijskih. Da je on imao vremena da radi, to trebao bi imao dan od 48 sati. Znači, on neke sastanke jeste snimao. Uglavnom je snimao sastanke sa međunarodnim pregovaračima. To mu je glavni cilj bio snimanja. U njegovim beležnicima to nisu dnevnici, to su beležnice. Tu je on hvatao beleške sa sastanaka. I uglavnom je pisao ono što mu ljudi govore na tim sastancima. Da li je to što mu je govoreno tad istina ili ne, uopšte u tim se dnevnicima i ne nalazi. Znači, možda je neko govorio nešto što nije istina, možda je nešto što je istina. Tu je, kako bih rekao, otprilike za rekonstrukciju da se vidi šta je. Ali ja nigde nisam video da je protiv ikoga uspjelo da bude upotrebljeno nešto u njegovim dnevnicima. Jesu korišćeni protiv nekoga? U Ratkovom predmetu znam da su pokušavali da upare sa nekim snimljenim razgovorima, ali to kao što sve rade kod njega na silu, znači to je veštački spajano i nema, ne drži vodu, ali ja ne znam da su protiv ikoga u drugom predmetu korišćeni ti dnevnici njega, odnosno beleške. Da li si znao gde se krije Ratko Mladić? Pa u početku sam znao, ali praktično nakon ubistva Zorana Đinđića nisam više znao. Možda nedugo nakon toga sam jednostavno isključen iz toga jer preko mene bi došli do njega. Tek sada kad se viđaš s njim u Hagu, on ti je i nešto i rekao. Gde se krio i... Pa nešto malo znam, ali nismo puno pričali. To najviše znam o tom delu gde je sa Brankom. Tu je i uhapšen. Jeste, tu je. On je u toj kući, to je njegov rođak. Jeste. U selu Lazarovu proveo zapravo 5 godina. 5 godina. Od aprila 2006. on tamo boravio svo vreme. I samo su njih dvojica znali da je on tamo. Niko drugi nije znao. I zato je, da kažem, cijela ta medijska buka, kad pogledate iz tog ugla, dođe i smešno. Znači, kad vidite sve te izmišljotine koje su različite agenture smišljale i plasirale, a on sedeo sve vreme tamo i sa Brankom jeli slaninu koju je Branko pravio i sušio. Branko je njega viđao 2 puta dnevno. Jeste. Ujutro između 17:30 i 18:00 i uveče kasno kad se vrati. Tu su 2 kuće u dvorištu. U staroj je živeo Branko, a u novoj koja je nenaseljena živeo je Ratko Mladić 5 godina kao u samici. Tako je, baš kao u samici. I kad pogledate, to je verovatno za njega najteže bilo za izdržavanje, jer je on tamo imao televizor koji je gledao, ali praktično je bio izolovan od ostatka sveta. Nije ni palio ni struju, ni... Ne, noću nije palio struju, televizor je samo danju gledao. A Branko, da bih izbegao pratnju razne policije, doušnike, komšije koji su radili za policiju, on je bio jako društveni, pozivao je u dvorište ljude i na svinjokoj. Šta se tu sve dešava? Pa on je u stvari, nije pozivao ljude svakodnevno, ali kad se dešavaju tako neka događanja koje naravno su normalno, čovek gaji svinje, i svake godine mu komšije pomažu kad je svinjokolj. I onda je on zvao, recimo, ljude na svinjokolj. Ratko je zaključan u dnevnoj sobi u toj novoj kući. I tu, naravno, prođu doušnici policije da provere, da malo pronjuškaju, vide da nema nikog tamo. I to je bila, u stvari, glavna zaštita. Oni su tako mislili da tamo nema nikoga, zato što su proveravali, gledali, dolazile komšije, po ceo dan traje svinjokolj, pije se, Branko se napije, Branko je voleo da popije. On kad je bio najpijaniji nije zucnuo nijednu reč dao da tajnu. Samo su i Branko, Ratko i Bobi. Bobi je bio jedan pas jazavičar, mešanac tu koji je bio kao, to je neverovatno, taj pas kao da je znao šta se dešava u toj kući. Znači on je Ratko dojavljivao lavežom kad u ulicu uđe nepoznat auto ili nepoznat čovek. Znači, Ratko i on su komunicirali, to je nevjerovatno. I nakon što je Ratko uhapšen, Bobi je nestao posle nekoliko dana i nije se nikad više vratio. Tako ste bi javili kad je Ratko u kadi doživao moždani udar? Ne, nisu mi javili. Ratko je hteo da vidi decu jer je mislio da će da umre. I ja nisam znao da je on tamo. Mi smo otišli na slavu tamo, bili kod Branka u dvorištu da oni vide jaganjice, svinje, mačke Bobija i dok su se mazili to sa životinjima, Ratko ih je gledao kroz prozor.
nikakav kontakt s vama nije? Ne. On je vas kroz prozor gledao? Decu je gledao kroz prozor, samo sam ga ja vidio. Ja sam ušao u kuću i tad sam ga vidio prvi put posle više godine. Ali je tad već bio katastrofa. Ja sam isto mislio da će da umri. Kako izgleda? Ja ga prvo u početku nisam prepoznao. Bilo mu je lice u grču, po očima sam ga samo prepoznao. I po prstenu. Je li mogo nešto da ti kaže? Pa govorio je isprekidano, jako emotivno. Tad je već bio od tog moždanog udara jako oštećen i to je bio jako težak razgovor. Ja sam posle toga bio van sebe danima. Ali pretpostavljao sam da će doći za nama. Ja sam i rekao doći će za mnom, skloni se negde, ali on se nije sklonio nigde. I došli su? I došli su. Posle koliko dana? Pa možda 20 dana. Ali u stvari, to je sad zanimljivo, oni nisu došli, nisu detektovali da sam ja ušao s njim, da se vidim. Oni su znali da su deca išla tamo. Nakon toga su oni rekonstruisali, oni su otišli tamo faktički u oči Bramercovog dolaska da bi odradili nešto. I oni nisu očekivali da će ga tamo naći, nego je to bilo... Rutinska kontrola. Rutinski su odradili da bi imali nešto da izvrste u oči Bramercovog izveštaja u Savetu bezbednosti. I to se vidi, objašnjavali su im neki ljudi koji se razumeju to po načinu na koji su otišli tamo, vidi se da nisu išli da ga hapse, nego nisu očekivali nego da odrade to, te pretrese u tim kućama rođačkim. On nije hteo više da se sakrije i to je to. On se prekšao i preda? Pa sad možete tumačiti kako ćete, ja mislim da on misli da će da umre, da neće preživeti. Molio je Branka da ga ubije, Branko nije hteo da ga ubije. I on nije hteo da se ubije. Zbog Ane najviše, da ne bi ostalo to da je Ana se samo ubila, da ne bi tako njenim ubicama... Da bi bila porodica samo ubica? Ne, ne radi porodice, više čini mi se radi Ane, jer on ima tu želju da otkrije ko su ubice njene i da ne bi njegovim samoubistvom se potvrdilo to, ta teza da je ona se samo ubila. Eto, najviše zbog nje. Gdje si bio kad je na televiziji saopšteno da je uhapšen Ratko Mladić? Kući. Gledao sam na televiziji Tadića na konferenciji za štampu, ali neko mi je javio, nisam siguran ko, da se nešto izgleda desilo jer se sprema velika konferencija i tako da je to možda bilo pola sata u oči konferencije, ali ja sam već iščekivao tu vest, tako da ja sam očekivao da se ne mrdne odatle, da će ga uhapsiti. Kad si vidio taj snimak Ratka Mladića koji ne liči na sebe, onemoćao, narušenog zdravlja, to je bilo potresno. Pa jeste, jeste. Pogotovo što sam ja očekivao da će to da se desi, na neki način bio izložen tom jednom očekivanju te loše vesti, pa... Da si bio spreman? Jesam, ali kako bih vam rekao, to je udarac bio težak za sve nas. Pogotovo što je on bio u tako jednom stanju da nije mogo ni da se brani. Oni su naravno maksimalno zloupotrebili tu njegovu nesposobnost. Sakrili su od javnosti njegovo pravo stanje. On tad nije bio sposoban da se brani. Mislim da je prekršen zakon s time što je on izručen, jer nije bio dovoljno sposoban da uopšte shvati tu situaciju. Tako imao je neke želje koje nisu bile adekvatne toj situaciji u kojoj se je nalazio. Kako su njegove želje bile? Nisu bile primerene, da kažem, tom trenutku u kome se on našao. Jedino, ajde, što bi tražio, to je bilo primereno, naravno, da ide na grob, da poseti Anin grob i tražio je kontakte s nekim ljudima koji su odbili te kontakte. Ko je odbila se? Pa, ne mogu ja sad to da pričam, nije ni važno, to će on reći ako treba, ali ono što je za mene najteži utisak tada je da je on ipak zaslužio jedan drugačiji odnos od svog naroda. Znači, on je spasao svoj narod od genocida, da mu se ne ponovi, a nisu mu dali ni lekarski tretman kakav mu je trebao. Nego su ga poslali tamo tako u jednom stanju gde je moglo da se manipuliše sa njim i ja sam veliku borbu vodio da mu ne nametnu advokata, da bar imamo nekakav kakav takav tim. Za mene je to bilo sve novo. Mislim da je tu velika greška napravljena što se nije organizovala odbrana, ne Ratka Mladića, to nije bitan Ratko Mladić, nego odbrana Srbije i Republike Srpske u tom trenutku. Jer je moglo i
ne samo za njega, za sve haške optuženike. Jer moglo je da mnogo tih neistina ratnih ne prođe i ne uđe u te njihove spise, samo da je Srbija zauzela drugačiju poziciju. Onda na kraju krajeva i nismo dobili ništa od takvog ulizičkog stava prema tribunalu. Tad su oni napisali da kad izručujemo Ratka Mladića i Karadžića, odmah će da nas prime u Evropu, Srbija će da procveta. I dobili smo Kosovo. U avgustu posle te godine je bila Angela Merkel u poseti, ako se sećate, i tražila je Kosovo. Ispada da je Ratko Mladić bio brana za ove dalje procese na Kosovu, dezintegracije koje su nastavljeni posle. Jer oni nekako šematizovano rade te svoje, da kažem, geopolitičke nastupe, pa dok ne završi jedan posao, ne počinju drugi. Kako je izgledao vaš susret u zatvoru ovde u Beogradu? Pa dosta teško, emotivno. On je bio tog narušenog zdravlja, nije mogao da kontroliše emocije kako treba. Deca su ga videla tako u jednom tom teškom zdravstvenom stanju i oni su se potresli. On je bio u toj želji i naporu da s njima ostvari neki kontakt. To je bilo jako, jako teško. I dugo posle toga je on polako se oporavljao, pa je tamo u Haškom tribunalu još dobio još jedan infarkt. Praktično tek negde se stabilizovao krajem 2012. godine. Tek je tada bio svestan situacije i mogao je da se brani, da učestvuje. Da, jeste, na neki način. On se ni do kraja nije bio sposoban da se brani tako da radi 8 sati dnevno. Znači, on maksimum što je mogao je da radi možda sat i po dva dnevno. Posle toga jednostavno nije imao snage, isključivao se, tim je radio po njegovim uputstvima, ali nije to ono što je propisano tim pravnim standardom. Ja sam morao malo da dođem u tu materiju. A i nama su tamo u Hagu pripretili da ako se budemo pozivali na njegovo zdravstveno stanje, da će ga zatvoriti u ludnicu i da za 6 meseci neće biti živ. Ko je to pretio? Falke. Znači, mene lično je Falke tamo u julu mesecu seo pored mene i rekao, vidi, ako se budete pozvali na procesnu nesposobnost, ide u ludnicu i za 6 meseci neće biti živ. Ja ovim rečem. I onda sam ja morao donosim neke odluke tamo, ajde da kažem, na neki način sam, bez ikakve konsultacije, ni sa državom, ni sa nekim u koga sam imao poverenja. Pa smo polako došli do ovog tima koji se pokazao kao dobar tim. Ja sam zadovoljan rezultatima koji su oni postigli i mislim da je tim odradio fenomenalan posao u jako teškim uslovima sa jako malo resursa i da je praktično pravno Ratko Mladić odbranjen u Haškom tribunalu. Koju ste optužbu protiv Mladića odbacili? Pa praktično sve. Praktično sve, jer postoji tamo pravni standard jedan koji kaže da u stvari tužilac je dužan da dokaže mimo razumne sumnje da njegova teorija je jedina moguća, znači, teorija predmeta. I po svim tačkama optužnice su oni srušeni. Znači, to je neverovatno. Ja sam imao jednu iluziju u Haškom tribunalu, kao i većina naših ljudi ovde, o tome, o njihovom utvrđivanju činjenica, o tom nekom velikom mehanizmu i tako dalje. U stvari, oni jedino što su uspeli, to je da su uspeli da ne dozvole da ih države koje su predmet procesuiranja, odnosno ljudi, da se brane. Odnosno, to što se brane da izađe u javnost. I oni po pravnim standardima nijednu tačku optužnice protiv Ratka nisu dokazali. Jedino su pokazali da u trenucima kad su bili dovedeni u bezizlaznu situaciju, oni su se koristili protivpravnim metodama, metodama koji su protiv njihovih pravila. Sudije su, znači, se stavljali na stranu tužioca otvoreno, vraćali svedoke koje smo mi u unakrsnom ispitivanju rušili. Tako, mislim, to je cirkus jedan, to je prosto neverovatno. I advokati sa strane, stranci, kad im to pričate, oni prvo ne veruju da je to istina, to što su takva, da kažem, kršenja međunarodnih pravnih normi na delu, da oni misle da mi sad nešto izmišljamo, ali kad to dokumentujete i pokažete, recimo, da je njemu sprečena komunikacija sa advokatima, da njemu Ori naredio da ne sme da priča sa advokatom u sudnici, nego mora da piše cedulju sa desnom rukom koja je poluoduzeta,
dok on napiše cediju sa dve rečenice, oni su već na 16. pitanju. To je da su sudi u sukobu interesa. Da li se Mladić u Haškom kazamatu pomirio sa Radovanom Karadžićem? Pa, ja mogu da kažem da jeste. Ne verujem da su oni nešto mnogo i bili zavađeni, ali da su imali svoje razlike, sigurno jesu. I sad sigurno jesu te razlike negde imali prilike da pričaju o njima. S njima su prvo zabranjivali svaki kontakt. Jeste, dok je bio predmet protiv Radovana, do ove prvostepene presude, oni, ja mislim, da nisu imali kontakta, posle toga su bili u kontaktu. Jeste i video Radovana Karadžića? Da, više puta. Pozdravljamo se, Radovan je, da kažem, pun poštovanja za Ratka i čak i u više navrata njegovim unucima, moje deci, rekao, deco, nemojte da vam kaže niko da je Ratko Mladić zločinac, vaš deda je heroj svog naroda, junak i tako dalje, tako da u tom smislu jako, jako korektno se ponašaju. Mi nemamo priliku da nešto mnogo pričamo sa Radovanom, ali u tih par minuta koliko smo pričali imali smo jako lepu komunikaciju. Šta ti je otac otkrio o Slobodanu Miloševiću, o Alizetbegoviću, o međunarodnoj zajednici, o generalima koji nisu izvršili svoju dužnost i odbranili Jugoslaviju? Pa znaš šta, recimo za Miloševića mi je rekao da on nije imao loše namere i da je želeo najbolje moguće, ali da je u određenim trenucima verovao pogrešnim ljudima. To je otprilike negde kad sam ja bio malo kritičan prema Miloševiću u nekim razgovorima, on je praktično branio Miloševića i govorio da on imao dobre namere i da je pokušao u jednoj teškoj situaciji da uradi ono što je maksimalno moguće. O Ali, iskreno rečeno, nikad nismo pričali. Znači, prosto, evo, zvuči neverovatno. Hari Silađić, ti si bio pristao, šta vam rekao Mladić? To je u hodniku jedan kratak razgovor bio gde je Hari Silađić bio da onako arogantan i nije bilo nešto posebno, kratak je bio razgovor, ali nisam zapamtio to razgovora ni jednu rečenicu, osim da je tako bio, imao pozu neku tako, malo smešnu arogantnu. Ali očigledno je bilo da iza leđa mu stoji Gelbard i da Amerika podržava tu njihovu politiku, pa je ta arogancija dolazila odatle. A je Holbrook bio na strani Ratka Mladića? Holbrook je bio na strani Amerike. On je pokušavao da svoj zadatak izvrši na način na koji je mogao. On je dosta u tom svom nekom periodu, jer on je došao na kraju, nije on bio svo vreme prisutan. U početku je Cyrus Vance bio glavni pregovarač, pa onda u jednom trenutku Amerika prepustila praktično Evropi, kao da je prepustila Evropi da pokaže nesposobnost, da bi onda se umešala u krizu, da pokaže da ne može bez Amerike i tako. Holbrook je bio jako, jako jedan težak pregovarač. Težak i spreman na različite metode. Da li je sad tačno ovo što kažu, eto Hillary Clinton kaže da taj sporazum nije bio namenjen da traje toliko dugo, to bi pokazalo da je to neka vrsta međunarodne dvoličnosti. To su Holbrookove garancije Karadžića ako se povuče iz političkog života da neće biti izručen. Da, ja to ne znam, to nisam bio u prilici da prisustvujem, niti mi je otac pričao o tome. Ja verujem Radovanu kad to kaže da je istina. Da li su Francuzi čuvali Ratka Mladića u bekstvu u znak zahvalnosti što im je vratio pilot? Ne, to je bila teorija još jedna koja nije, naravno da nije bilo tačno. Nisu Francuzi tu imali ništa, čak ja mislim da je to možda neko smislio u nekom trenutku za domaću upotrebu. Mislim da to nije logično. Kako je gledao Mladić na Momčila Perišića, oni su bili prijatelji i saborci? Pa jesu. Perišić je, nažalost, iz nekog razloga odbio da razgovore sa Mladićem u Haškom tribunalu. I meni je žao zbog toga. Nešto je, neki negativan stav prema njemu, da jednostavno nije reč progovorio, iako su tamo bili u prilici da razgovaraju, ali on je sad na slobodi, pa možda on treba da priča o tome. Ja nisam, mislim, dovoljno upućen da bi pričao o tome. Da li Ratko Mladić u Hagu sreće i druge nacije
je neko zatvoren s njim od ovih drugih nacionalnosti? Pa ne, oni su sa ovim Hrvatima tu, ja mislim sad nekoliko hrvatskih oficira je čeka, ja mislim, onu pravosnažnu presudu i tu su oni u nekom korektnom kontaktu. Nema tu sad neke ljubavi, ali normalno komuniciraju. Nema, prema njemu nema provokacija, niti on nikoga provocira. Imaju, da kažem, jedan korektan odnos. Što je logično, oni su tamo na malom prostoru jedni sa drugima, svi se trude da olakšaju sebi situaciju, niko ne žele da je oteže. On je u par navrata, možda samo nekim, ja mislim, jedan koji je bio oficir, jedan, a rekao mu da je pogazio zakletvu koju je dao, rekao je jeste tačno i malte ne, da je ponosan što je pogazio zakletvu. Tako da, u Ratkovom sistemu vrednosti to je... Ali svi su oni bili oficiri, jedna otišli su na različite strane, Ati Dudaković koji je komandovao Bihaćem, je bio prijatelj Mladića iz Knina. Pa nije bio prijatelj, to je možda malo previše nategnuto, ali on je, čini mi se, bio u Kninskom korpusu načelnik za artiljeriju. I imali su korektne odnose, on je posle otišao na drugu stranu. Ja mislim da je na oficiri generalno, dok nije donešena odluka da Slovenija može da ide, da je najveći broj njih i bio spreman da brani Jugoslaviju. Onda već kad je bilo jasno da će republičke države da se prave, onda je bilo logično da svako ode na stranu svog naroda. Ratko je bio u tom smislu korektan prema svakome koji je bio korektan u tom nekom profesionalnom smislu. Ne mislim da može da se... Nismo pričali o tome, ali baš ću ga pitati. Ne mislim da on smatra Atifa Dudakovića prijateljem, niti da Atif Dudaković njega smatra prijateljem. Da su bili u dobrim odnosima i da u nekom trenutku je možda, da kažem se, nekim razumevanjem Ratko njegovu poziciju gledao to, da, ali ne više od toga. Sa ove istorijske distance, da li Ratko Mladić uviđa i svoje greške i svoje zabude, i srpske zabude? Pa sigurno, mi nismo pričali mnogo o tome, iskreno rečeno, ali ja mislim da on najviše na poziciji da u tim okolnostima koje su bile jako teške je stvarno maksimum neki pružen. I sad kad pogledate, Jugoslavija je razbijena, doneta odluka da se razbije još 70. godina. Ta sila je razbila i mnogo veće države od naše cijele regione. To je sad za jednu dublju analizu. On lično sa nama ne priča o tome da li sam nešto mogao ovako ili onako. Šta ga je pogodilo u ovoj propagandi protiv njega? Ništa on to nije komentarizao. Uopšte ništa nije komentarizao. On uopšte te teme i ne želi da pokreće. Znači, mi pričamo o porodičnim temama, pričamo o, ne znam, tome zanima ga kako meni ide, o tome kakva je u stanju Republika Srpska, više ga zanima kako narod živi u Srbiji. On traži od mene da mu objasnim tako neke procese, događaje, ali on sam to, samo kad neka asocijacija za neki događaj, čak i u odbrani mi nismo mnogo pričali. Ja sam više pričao sa njegovim timom nego sa njim. On je recimo dao zadatak, rekao je Branku Lukiću, ako hoćeš da budeš moj advokat, moraš da budeš spreman na nekoliko uslova. Prvi uslov je, ako vidiš da sam negde kriv, mora da me osudiš za to što sam kriv. I drugo, prvo mora da braniš Republiku Srpsku i Srbiju, pa Vojsko Republike Srpske i narod, pa na kraju Ratka Mladića. I on je tu vrstu upustava dao. Onda je sa njima išao u detalje u tim razgovorima. Ja tome nisam prisustvovao jer nisam član tima i nisam mogao da budem prisutan. Ali su ti razgovori bili jako kratki u odnosu na potrebu, zato što oni mogu s njim da pričaju nakon celog dana, radnog dana suđenja. U tom radnom danu on je toliko istrpljen da uveče, ako mogu pola sata da pričaju i to je, on ne može ni da jede posle toga koliko je istrpljen. I faktički on je imao, a subotom i nedeljom ne mogu da ga posete, onda smo se mi borili da mu daju bar jedan dan pauze da bi preživeo, pa je tu bila jedna smešna situacija koja je vezana isto za njegovo zdravlje, gde je, mi smo tražili na osnovu mišljenja veštaka da mu bude 4 radna dana umesto 5. Zatvorski lekar se složio sa tim. Tužilac se složio sa tim. Znači imate situaciju u kojoj su obe strane sukobljene, slažu sa određenim nekim
stavom, sudija donose odluku protiv toga, ovaj Ori i njegovo veće. To je, mislim, pravni nonsens. Ispada da je on se stavio i iznad odbrane i tužioca i iznad struke. Da bi mi tek u žalbenom postupku dobili ta 4 radna dana, da je on mogao malo da odmori i eventualno da dođu pa da ga posete 2 sata, da mogu malo da prođu kroz neke detalje. Tako da on je bio podvrgnut jednom, kako bih rekao, tretmanu u kome je on nemogućen da se brani. Bukvalno je nemogućen, jednostavno iscrpljujući jedan tempo i za zdravog čoveka, kamoli za bolesnog kao što je on. I onda kad treba se savjetuje s lekarima, on nema snage da... U kakvom je on sad zdravstvenom stanju? Pa on je u dosta teškom zdravstvenom stanju, pogotovo s obzirom na rizik. Na rizik da mu se ponovi moždani udar. Njemu se u decembru izgleda ponovio taj neki tranzitorni moždani udar u snu, što oni odbijaju da detektuju, da dokumentuju. Ali po posledicama mi smo konsultovali neurologije i kardiologije. Čini se da se desilo srećom da je preživeo. I od decembra na ovamo njemu se pogoršalo stanje. Zato smo mi tražili to lečenje u Rusiju. Izašla nam je Rusija u susret, dala je državne garancije. I tek kad je Rusija dala državne garancije i poslala ih zvanično u tribunal, tek smo mi tad prvi put dobili kompletnu njegovu medicinsku dokumentaciju 5 godine na uvid. Onda smo vršili veštačenje, angažovali ovde eminentne stručnjake kardiologa i neuropsihijatre, koji su konstatovali kardinalne propuste u lečenju, što je za nas bilo iznenađenje. Mi smo računali da je njima u interesu da ga bar, da bude bar živ dok ga osude, ali ispostavilo se da je kardiološki totalno zapušten, da je mogo da ima ponovo infarkt ili moždani udar kao posledica slabosti srca. To neke stvari koje su obavezne da mu lekari urade, nisu mu uradili neke terapije, nisu sproveli itd. I sad je veliki problem da je on u tom nekom padu koji bi mogao da, nažalost, dovede do nekog ishoda koji je, da kažem, neželjen. A nekako taj scenario sa Miloševićem nam se nameće, neke sličnosti dolaze jako nezgodno, da smo mi probali da dignemo malo tu tenziju, da vidimo bar javnost, da obavestimo o tome šta se dešava. Oni u suštini se bave ignorisanjem toga. Mi smo, naši su stručnjaci, analizirali njihovu dokumentaciju, nepobitno dokazali da su oni prekršili, da kažem, pravila lečenja, da je njemu potrebno lečenje u bolnici, a ne u sudu. Falke kaže, mogao bi da dobije infekciju u bolnici. Otprilike ispada da je bolnica zaraznija nego zatvor, što je stvarno smešno. A onda sudije, tužilac kažu, pa nema garancije da će se vratiti. A ruska država dala garancije da sprovede obezbeđenje po načinu na koji tribunal zahteva, što znači da sve što oni budu tražili da će ovi ispuniti. I daje zvaničnu garanciju za to. I odjednom neki organ koji je stvorio Savet bezbednosti ne priznaje stalnu članicu Saveta bezbednosti, ne priznaje Kosovo. A to nemate nigde u medijima. Da mi nismo dizali konferencije za štampu, tražili da se objavljuje, jednostavno javnost ne bi ni znala za to. Da li su ti je neko umeđu vremenu rekao nešto o tvom ocu što nisi ti znao? Sreću te mnogi ljudi, njegovi saborci, domaći, strani. Pa recimo, pričali su mi o ljudi na Sarajevskom ratištu kako je predvodio jedan napad na nekom polju gde je bilo od jako velike važnosti određena pozicija na nekoj dominantnoj koti koju su držali muslimani, ispred koje je bio brisani prostor, i da je on došao da vidi zašto to nikako ne može da se uzme, i onda je naredio artiljerijski napad, to je bilo nekim jutarnjim satima, i čim je poslednja granata pala, on je rekao, sad idemo. I ovi su svi ljudi se prekrstili, mislili su da su svi gotovi, znači da će ih pokositi, ali pošto je on ustao i krenuo i rekao za mnom, ovi su svi bili sramota da oni ostanu. A u stvari šta je bilo? On je tačno, to je sad njegova, da kažem, i hrabrost, ali i stručnost. On je znao koliko će otprilike ovima vremena trebati da se vrate na položaj, jer su oni se slonili dok je trajalo artiljerijsko to bombardovanje, granatiranje, i oni su ušli u prazne položaje koje nisu mogli pre toga mesecima da osvoje. Ili pričao mi je general Škrbić kako su jednom išli, ne znam, nekoliko kilometara u pozadinu, ne da su ušli u njihove rovove, nego u pozadinu njihovu, gde on shvatio da tamo zaista nema nikoga u tom trenutku. Bilo dugo mirno taj deo ratište, onda su oni prošetali tamo i vratili se.
ali mnogi ljudi misle da je to bio hazard. On u stvari nije rizikovao, on je stvarno bio jako, jako stručan. On je znao da to oceni. Ja sam isto prisustvovao tim nekim situacijama kad ti gledaš sad u brdo i vidiš šumu. Ali on zna, malo te ne u glavu, koliko njih tamo ima. To je prosto nevjerovatno. Imao je neko znanje, da li je to šesto čulo, neko koje je razvijelo šta. Šta ti je rekao o svojim borbama protiv džihada, protiv tih fundamentalista, afganistanskih ratnika, Al-Kaide? On je prvi čovjek na svetu koji je poveo rat protiv njih. Pa da, znaš šta, to je zanimljivo. Nije samo sa strane ratne, da kažem, te istorije, nego i sa strane ideološke, ako hoćeš, ali i na deklaracije. Je politička platforma ideološki Islamske države. Islamske države. Gde oni otvoreno definišu potrebu da se uvedu šerijatski zakoni u Bosnu kada muslimani pređu 50% i tako dalje. Nakon toga dolaze čitave brigade mudžahedina koje ratuju na isti način kao ISIS koji sad gledamo u Siriji. Ponašaju se prema našim ratnim zarobljenicima na isti način, odsecaju im glave, uvode tu versku komponentu, znači jednu metodologiju nad kojom se čitav svet sad zgraža, a tad kad su nama odsecali glave našim zarobljenicima i nosili, da kažem, ta obeležja, onda to nije bilo vredno osud. I bilo je tih slučaja da su pekli na ražnju zarobljene? Pa jeste, znači, rekao sam, znači, oca od generala Save Sokanovića su ispekli na ražnju. To je, bila su ritualna ubistva i u Sarajevu. I sad kad pogledate koliko Srba fali u Sarajevu, ko je za to odgovor? Ko je komandovao ševama? Da li su oni pucali na svoje? Sad se saznalo, posle toliko godina, da su sarajevski Romeo i Julija na mostu ubijeni od strane ševa. Zna se i ko je pucao. Kako da to nije sad zločin? A bila je priča koja je medijski eksploatisana, srpska vojska ubila sarajevsku Romeo i Juliju. A oni bežali ka nama. Zaljubljeni par koji je tako video neki izlaz. I bilo je zločin kad se sumnjalo na Srbe, a sad kad je neko sa njihove strane to uradio, to nije zločin. I to je na neki način, to prepoznaju stranci, mislim, to su dosta Rusi videli, uopšte te elemente. Ja sam sa Rusima dosta u kontaktu i oni prepoznaju to jedno rušenje celog međunarodnog poretka pravnog nakon hladnog rata koje faktički dovodi do tog nekog novog haosa. I svakome, ja mislim, normalnom je cilj da taj haos prestane, da ne eskalira. Nažalost, mi vidimo još jednu izgledan fazu eskalacije koja sigurno nikome dobro neće doneti. A mi smo bili na početku toga. Znači, ti isti, za neke ljude čak se sumnja da su isti koji su bili poročnici i kapetani kod tih mudžahedina u tom periodu rata u Bosni, da su sad u Islamskoj državi generali i pukovnici. U Bosni su se obučavali oni koji će srušiti kulebu i znakinje, koji će dići u vazduh evropske prestonice koji će pobiti na stotine, na hiljade ljudi. Jeste. A i dalje smo mi satanizovani. Sad je bio u Londonu onaj jedan napad na mostu, čini mi se, čovek koji je ratovao u Bosni na njihovoj strani. Ali mi smo imali jednu zanimljivu situaciju, čini mi se, dve ili tri nedelje nakon terorističkih napada u Parizu. Nama je svedočio Jasušije Kaši kao svedok odbrane. I on je rekao da, između ostalog, da u Srebrenici nije bio genocid. U trenutku kad smo mi počeli postavljamo pitanja da li je on dobio obaveštenja kao glavni čovek UNPROFOR-a za bivšu Jugoslaviju. Da li je dobio izveštaje o islamskim borcima, o odsecanju glava naših zarobljenika. I kad je on rekao ne, nisam dobio te izveštaje, znači nisu ga obaveštavali, sudija Orije prekinuo njegovo svedočenje bez obrazloženja, kao isteklo vreme. A u stvari tad je svetska javnost mogla da vidi da su ti isti koji su u Parizu napravili tu nesreću, da smo se mi protiv njih borili u ratu u Bosni. I nama je podmetnut kao lažni cilj da smo se mi borili protiv civila muslimana. Nismo, mi smo se borili za slobodu svog naroda kao i svaki put u istoriji našeg naroda i protiv njihovih oruženih formacija. I daj Bože da više ne bude rata uopšte na Balkanu. A da li će to se desiti ili ne, to nije u našoj moći. Bilo je interesantno na demonstracijama u Banja Luci, miting, kontramiting, ti sa Dodikovim ljudima, a Sonja Karadžić sa opozicijom. Da.
Prvo, najvažnije je da nije došlo do srpsko-srpskog sukoba u tom trenutku koji je bio planiran. I motiv zbog koga sam ja prihvatio poziv predsednika Dodika da učestvujem na tom mitingu, a mislim da se to jasno videlo u mom govoru, je bio taj da svojim prisustvom tamo sprečim da se realizuje neki scenario nekakve obojene revolucije u Banja Luci. Mislim da je i Sonjina uloga bila u tom smislu samo sa te strane. Ona je poslanik SDS-a, politički angažovana i na neki način normalno je da ona bude na toj strani, ali ja mislim da je ona odigrala isto tu ulogu samo sa te strane. Ljudi su bili iznenađeni da ti nisi održao nikakav ratoborni govor, nego govor koji je pozvao na smirivanje strasti. Ne znam što bi to bilo iznenađenje. Ljudi možda učitavaju zbog te propagande dugogodišnje nekakve određene očekivanja, ali ja inače smatram da je svi ovi događaji u razbijanju Jugoslavije su velika nesreća za sve narode na Balkanu, da niko od nas tu nije ništa dobro dobio, da je to izazvano s polja, da nije ni Milošević srušio Jugoslaviju, ni Tuđman, ni Izetbegović, iako su svi oni odigrali određenu ulogu u tome svemu, svako iz nekog svog, da kažem, političkog ugla, ali mislim da je najveća nesreća u tome što je NATO pakt odlučio da Jugoslavija nestane, a što su se Tuđman i Izetbegović stavili u funkciju razbijanja Jugoslavije i Slovenije. I da sad se vidi da smo svi na gubitku od toga i da bi bilo pametno da izvučemo pouke iz tog nekog lošeg iskustva i da ne dozvolimo sebi nove krvave razvoje događaja. A to što je bilo u Banja Luci, evo sad smo gledali u Makedoniji, srećno završilo se mirno, pokazuje da ti procesi nisu završeni. Treba puno mudrosti da bi se to sprečilo, da bi se takvi, da kažem, scenarij sprečili. Ne vidim tu mudrost sa druge strane. I mislim da je tu najnegativnija uloga Haškog tribunala, jer oni daju na neki način nadu možda određenim krugovima u Hrvatskoj i kod muslimana u Bosni i Hercegovini da bi mogli da je na isti način dobiju još možda neke, da kažem, da postignu neke ciljeve. Ali mislim da bi to, da nas to vodi u novu spiralu sukoba, da je to loše za sve narode na Balkanu i da to nije rešenje ni za koga. Da li Ratko Mladić zna kakvu će presudu dobiti? Ja mislim da on, s obzirom na taj stav koji ima prema njima, da on očekuje tu jednu političku presudu, da treba da on bude okrivljen za, upravo za ovo što sam sad pričao, za razbijanje Jugoslavije, treba da bude srpska strana kriva. I za svu tu nesreću koju je nama neko drugi napravio, mi treba da budemo krivci. Pošto je on bio i simbolički, a i stvarno, ajde kažem, vojni vođa te naše borbe tamo u Bosni i Hercegovini, gde smo mi ostvarili taj rezultat koji se zove Republika Srpska. Pri tome Republika Srpska nije rezultat protiv nekoga, protiv muslimana i protiv Hrvata. On je rezultat da bude garant zaštite srpskog naroda tamo gde živi vekovima, da obezbedi njegov budući normalan život i drugim narodima. Za to neko mora da plati cenu. Tu cenu plaća Ratko Mladić, platit će Radovan Karadžić, trebalo je da plati Slobodan Milošević pa je umro. Znači, neko hoće da proglasi Srbe koji su u stvari, kad gledate istoriju 20. veka, mi smo narod koji je stravično stradao u 20. veku. I sad neko pokušava da od najveće žrtve ponovljenih genocida napravi zlikovce. Znači, mi kao narod koji je stravično stradao u Balkanskim ratovima, još gore u Prvom svjetskom ratu, nad kojim je izvršen genocid u Prvom svjetskom ratu, nad kojim je izvršen genocid u Drugom svjetskom ratu, za koje krivci uglavnom nisu odgovarali. Trebalo je sada na kraju 20. veka da ponesemo teret da smo mi genocidni, da smo mi krivci za tuđe stradanje. Pritom, neko hoće da zaboravi Jasenovac, a da od Srebrenice napravi nekakvo mitsko događanje u tom smislu. Ja mislim da to mi ne smemo dozvolimo. Ne samo radi nas, nego radi svih. To što se izdešavalo treba da se objasni kroz nauku, istinu, da se svako vidi ko je kakav bio u tom trenutku. Bez obzira šta će ta istina da otkrije. Ali ovako, ponovit će nam se događaje koji su 45. smo mislili da je to
nestalo i da smo uspjeli da rešimo, ali mene je osvestilo u tom smislu priča sa Dragom Nikolićem, koga sam upoznao tek u Haškom tribunalu. On je čovjek umro od raka, bio je optužen u grupi sa Popovićem i Bearom za genocid. To je, mislim, paradigmatična ta njegova sudbina. Njegova majka je jedino dete preživjelo pokolj koji je izvršila Handžar divizija u Drugom svjetskom ratu tamo u Podrinju u okolini Bratunca. Trogodišnje dete koje je preživjelo zato što je majka, baba, sakrila u žbun. I nakon tog pokolja, kad su se mešteni ohrabrili koji su preživjeli da se vrate u taj potok gde su svi bili pobijeni, našli su to dete i prebacili u Srbiju. Ona je preživjela, rodila Draga Nikolića. Pritom, tu je bilo osvete. Znači, Srbi su se posle svetili muslimanima u tim selima. Bilo je ceo rat, drugi svetski, je bilo tih nekakvih osvetničkih akcija. Ali posle 45. kaže mi Drago Nikolić, kaže, znaš, svi Srbi su bili uhapšeni i osuđeni. Nijedan musliman. To mi on govori, koji je potomak tog jedinog preživelog deteta i tog sela u Haškom tribunalu 2009. godine, kao čovek koji je osuđen za pokolj nad muslimanima, pri čemu su i oni opet napravili pokolj u njegovom selu, za koji opet niko nije bio osuđen. Mislim da to moramo da izbjegnemo. Darko, po čemu se Ratko Mladić današnji u Haškom tribunalu razlikuje od onoga kad je bio proslavljeni general na vrhuncu slave? Pa, pre svega, mnogo je stariji i, osim toga, bolestan je, nije zdrav. Što se tiče snage, volje i karaktera, ne razlikuje se. Jedino ga telo izdaje na neki način u tome svemu. Posle svega što je preživao, čudo je da je živo uopšte. Da li kad ga posetiš u zatvoru, on rekapitulira svoj život i kaže ti neku poruku koju treba da preneseš srpskom narodu? Pa ne, ne, ne razgovaramo mi na taj način. On puno priča o tome, naravno, što mu se dešavalo u životu, ne samo u ratu, nego i pre. Iskreno rečeno, sad smo imali više vremena da pričamo nego u zadnjih 30 godina, jer on je i u 80-im godinama, kad sam ja odrastao, bio jako, jako angažovan u tom svom poslu, nosto po terenima, vodio jedan klasičan život tadašnjeg oficira. Bio je nepokoran, uvek je išao u neke kažnjeničke bataljone, gde je bio najgore, na albansku granicu, u Knin, u Sarajevo, na Pale. Pa nije baš, ne bi mogla da se složim s tom da išao u kažnjeničke bataljone. On je bio u svom okruženju oficirskom u to doba jako, jako cenjen. Uvek je bio jako cenjen. Ali zato što su ga smatrali veoma sposobnim, dobio je uvek najteže zadatke. On je jedina stvar koja je u tom smislu kao disident neki u to doba uradio, bio da je odbio gardu. Njega su bili pozvali u gardu, kad je trebalo ja da se rodim na mesec dana pre toga. I kad su mu objasnili da treba Titu da nosi tašni i da otvara vrata, on je to odbio. Smatrao je to za njega poniženje, da on nije postao oficir da bi šetao tašne i pudlice. I onda su mu odmah iskopali da su mu ujaci bili u četnicama. A to što mu je otac partizan bio i poginuo kao partizan, odjednom je malo manje na značaju dobilo. Ali ja sam ga pitao, pa dobro, šta je bila posledica to? U stvari, i on je rekao, znaš šta, ja sam morao da radim malo više. Ali posledice, kako danas to razumemo, nije druge bilo. On je više morao da radi da bi dokazao i zaslužio određene ocene, ali posle mu je to dobro došlo jer je više i naučio. On je bio stalno na nekim specijalizacijama. Od toga da je, recimo, išao u Grčku i upadao tamo u teritoriju, snimao NATO baze 60-ih godina. On je upadao u NATO baze? Jeste, jeste. On je prvi snimak NATO baze iz Grčke i Ondone. Čekaj, on je kao gotovo ilegalno ušao da? Pa nije ilegalno, ušao je kao po specijalnom zadatku. Da, tad je bila 60-ih godina, ti znaš, Makedonija je bila jako specifična, jer je tu tromeđa, kontakti sa NATO paktom, kontakti sa Varšavskim ugovorom. Iza leđa Albanija, koja je svoja priča bila. Makedonija je u svemu tome bila u poluokruženju i onda
On je učio grčki, išao tamo, odrađivo određene zadatke, između ostalog, i snimio je NATO bazu iznutra, koja je još bila u izgradnji. A je on to u nekoj uniformi ili maskiran u civila? Ušao je u kamion koga je snimio, da je ulazio i izlazio dva puta nedeljno, bez pratnje i tako dalje. I iz tog kamiona se provozao kroz NATO bazu i vratio snimke. Ja mislim da još uvek ima toga negde u arhivi ovde, vojske tih njegovih snimaka. Je ti rekao neku državnu tajnu da sačuvaš za budućnost? Ne, mi nikad nismo razgovarali na taj način. Nikad nismo. Ono što smatra da ja treba da znam, on je to meni rekao. Ja njega nikad nisam ispitivao nešto, pokazivao radoznalost. Čak tako sam vaspitan da to nije pristojno. Znači, on će mi reći ono što on smatra da treba. Ali sad, pošto smo imali puno vremena za razgovor, onda neke stvari sam o njemu saznao iz tog perioda koje stvarno nisam znao. Recimo, kad je bio komandant brigade u Štipu, on je imao veći budžet, ta brigada je imala veći budžet nego tadašnja opština Štip. Zato što je to bila A brigada tadašnja i u slučaju napada od strane Bugara, odnosno Varšavskog pakta, ta brigada je trebala da izdrži udar dok se ne mobiliše vojska da uđe u rat i tako dalje. I vama bitna brigada je bila. I on je imao stalno tu nekakve specijalne režime, znači vežbe koje su trajale po mesec i po dana i tako dalje. I onda mi je pričao sad kako je, pošto je video na tim planinama okolo da je narod bio zapušten totalno, sela bez puteva, bez struje, ljudi bolesni sa pokvarenim zubima, on je to onako baš bio pravi oficir Jugoslovenske vojske tada. On je smislio alternativni pravac da bi napravio vežbu vojnu koja je trebala mesec i po dana na toj planini, gde je selima tamo napravio puteve, sprovodio struju, poljska bolnica je lečila te meštane mesec i po dana, svima su popravili zube, onda jednom turskom selu je napravio most, oni su imali, morali da obilaze da bi došli do njiva nekoliko 3-4 km na jednu stranu, pa onda 3-4 km drugo, on je napravio jedan čelični most koji mislim da i dan danas tamo stoji i tako. Tako da, eto, to su recimo neki detalji koje ja nisam uopšte znao kad sam... Kad je umro Enver Hodža, on je bio na granici, jer se očekio neki nemiri. Jeste, i kad je umro Tito, bio je na granici. Bio ranjen, kad je umro Tito, pucali su Bugari na njega, tad je bio na bugarskoj granici, bio je u nogu ranjen, jer je tad bilo neko vanredno stanje, povišena borbena gotovost i s one strane doleteo neki metak i pogodio ga u nogu. Na početku rata on se našao u Kninu kao komandant Kninskog korpusa. Gde si ti bio tad? U Skoplju. Mi smo živjeli u Skoplju. On je sa mesta iz Prištinskog korpusa prebačen u Knin. I zanimljivo je da su ga iz Beograda pozvali dok je bio obilazak u jedne karaule na granici prema Albaniji i pitao ga je taj general Mladiću, trebalo bi da ideš u Knin, šta ti misliš o tome? On je rekao, šta ima da mislim, ako vi ne rađujete, ja idem. Ali tad se ispostavilo u stvari da je već počelo to prebrojavanje među oficirima, ko je spreman ako dođe do rata da izvršava svoje zadatke, ko nije, i onda već taj pristup je na neki način bio simptom toga da u vojsci nešto škripi, da nije to baš onako kako bi trebalo da bude. Ali on je otišao u Knin, čini mi se, 24. juna 1991. Ja sam ga vozio do helikoptera i on je onda helikopterom iz Skoplja otišao za Knin. Ima one scene kada on novinarima daje da nose sanduke sa minama nekoj novinarki. Uvek je plenio neformalnošću i naučnim ponašanjem. Nije bio uštogljen. Pa jeste, to je tačno. On je uvek bio, što se kaže, out of the box. Njegov način razmišljanja inače nikad nije bio šematski. Voleo je da bude kreativan uopšte u životu. I tada ga je, kao i ceo rat, u stvari situacija naterala da se tako ponaša. Kad je on došao u Kninski korpus, Kninski korpus je bio u jako lošem stanju. Faktički bio je u nekom polurasulu. On je bio B korpus, većina tehnike je konzervirana, nije mobilizacija, nije ni bila izvršena kako treba. Ono što je meni do dan danas ostalo sećanje, kad mi je pričao,
Već tada je ovom podređenim selima video spakovane traktorske prikolice koje smo mi gledali 1995. godine kad je... Znači, već su bili spremni da beže. Jeste, jeste. I Hrvatska je imala tada plan, naši su tad zarobili, on je lično sa svojim pratiocima kod jednog njihovog oficira zarobio plan koji se zvao Rašeljka, gde u planu se videlo da oni svakog muškarca Srbina starijeg od 16 godina smatraju za teroristu. Odnosno, naređuju svojim vojnicima da ih smatraju za teroriste. I znači to je meta da je ubiju. Tako je, zato što teroriste ne štiti međunarodno pravo. To znači da su svakoga Srbina muškarca starijeg od 16 godina označili za odstrel. E onda je tu počelo jedna igranka, on je imao problem, već su neke kasarne bile u okruženju, u Zadru je školski centar, ateljerijski bio u okruženju. To je na Perišić bio. Jeste, jeste, oni su već bili izloženi napadima. I on je tu primenio, da kažem, tu svoju neku metodologiju koju je kasnije dosta uspešno sprovodio, jer je uspeo, recimo, sve te garnizone da evakuiše bez poginulih boraca ili sa minimum gubitaka i tako dalje. Je li iz tog perioda njegov prijateljstvo sa Perišićem? Pa jeste, jeste. Znači, oni su se znali i pre, ali su bili bliži, to su se zbližili. Praktično odblokirao kasarnu Perišića. Jeste, on može se reći da mu spasao život, jer je tu Perišić bio označen za likvidaciju od strane ustaške vlasti. Kako je Ratko Mladić postao načelnik generalštaba Vojske Republike Srpske? Njega je Skupština izabrala, to je specifično, da kažem, nije se ni pre ni posle desilo da načelnik generalštaba izabere Skupština. Obično ili postavlja predsednik ili vlada, ali njega je Skupština izabrala, na neki način može se tako tumačiti da ga je narod izabrao da bude načelnik generalštaba. Postoji jedna scena na početku rata kad general Kukanjac svoje jedinice dovodi na Pale posle masakra dobrovoljačkog i predaje raport generalu Mladiću i pita ga šta da radim. Mladić je rekao uzmi pištolj i Blagoje ubio se. Je li to istina? Pa ja sad ne znam baš da li je te detalje istina, toga nisam pitao. Ali ono što znam, Krinski korpus je bio počinjen Kukanjcu. Znači, komanda armije je bila u Sarajevu i komandant je bio Kukanjac. I Ratko je dolazio redovno na referisanje nedeljno u Sarajevo i govorio mu je mesecima unapred da se evakuiše iz Sarajeva, da mora da računa sa tim scenarijom koji se kasnije desio. Međutim, Kukanjac je bio uverenje da se to neće tako desiti. Nažalost, Ratko je bio u tom smislu u pravu i sad ja ne znam da li je baš tu rečenicu upotrebio, ali sigurno je bilo neko razočarenje u tom smislu da je Kukanjac dozvolio da mu se desi dobrovoljačka. Kako su sarađivali Ratko Mladić i Radovan Karadžić? Pa sarađivali su onako kako je zakon predviđao da sarađuju. S tim što jeste bilo određenih tu neslaganja u koncepciji, nažalost, pokazalo se da su oficiri koji su predlagali brz završetak rata kad smo bili u prilici, bili u pravu, što na neki način Radovan je priznao u svom dokumentarcu sada. Ali mislim da su oni mnogo bolje sarađivali nego što je to sad u medijima, da kažem, propraćeno, ali da su imali ozbiljne razlike, to je činjenica. Mladić je predlagao da se rat završi napadom na Sarajevo, na Bihać, da se tako pobednički svet stavi pred svršen čin. Pa nije, znači, nije predlagao napad na Sarajevo, upravo način kako je u Sarajevu vođen rat se vide da mi nismo hteli da vodimo urbani rat. I ta operacija Lukavac 93, gde je Sarajevo faktički bilo palo uzimanje Migmana, je bio jedan odličan primer kako je moglo da jedan takav zadatak da porazite neprijatelja, a da ne uđete u te gradske borbe, bio moguć. I ta operacija se sad izučava na stranim vojnim školama, zato što je tu, osim što je po jednom jako teškom terenu vođena ta borba, ne znam koliko je primjera bilo u raznim ratovima
da je napadačka strana imala pet puta manje vojnika od one koja se branila na tom teškom terenu i da je uspjela da ih razbije. Što se tiče Bihaća, Bihać je u stvari trebalo da padne nakon što su oni napali iz Bihaća 1994. čini mi se je to bio novembar mesec. Bio je jedan napad iz Bihaća gde su oni probili linije, skoro su bili došli do ključa, jako duboko su ušli u našu teritoriju, popalili dosta sela, to je bilo dosta izločenje nad srpskim stanovništvom. I onda u kontranapadu gde su se mobilisali čak i školski centar u Banja Luci, mi smo ih zaustavili pa potiskivali i na kraju došli do situacije da je Bihać praktično bio pao, ali jeste bila koncepcija i on je zagovarao da se vojnički porazi neprijatelji, da se onda pregovara iz te pozicije, ali ne kroz napad na gradove, nego baš suprotno, da se izbegava urbana borba, jer evo vidite sad u Siriji, pogledajte na šta liči Mosul ili Alepo, Sarajevo ni u jednom trenutku nije bilo toliko razoreno. Čak, evo, Vukovar je mnogo više bio razoren, Ratko lično smatra da je to bila greška, da je Vukovar trebalo obilaziti, a ne ulaziti u sukobe tamo. I kad pogledate, njegov inače je bio neki osnovni postulat da se minimiziraju ljudske žrtve. I sa naše, ali i sa suprotne strane. On je faktički šest meseci nakon što je Igman završen i naša vojska povučena sa Igmana, od njega su tražili da se uzima Sarajevo. I onda je on rekao, sad ne može, sad treba pogine bar 20.000 ljudi, ja to neću da naredim. Tako da, mislim, to je, možda politika nije razumjela ili dovoljno se nije konsultovala u tom trenutku sa vojskom da je davala... Kad je srpska vojska izbila na Igman, strani posmatrači, diplomate, obaveštajci su poudeli i rekli su da je to uvod u Treći svjetski rat, da će Zapad da bombarduje Srbe, da će da bombarduje Beograd, da će da ne znam šta napravi i Ratko je bio prinuđen da povuče vojsku, a toliko je uložio da dođe na te položaje. To jeste jedna ključna tačka Ratka u Bosni. Operacija naša se zvala Lukavac 93. Tu je faktički jednim obuhvatnim manevrom preko Treskavice i Trnova Vojska Republike Srpske izašla na Igman i uzela kontrolu nad poslednjim putem kojim su mogli u centralnoj Bosni se snabdevaju oružene snage Alize Begovića. Praktično je tu bio kraj rata. Njemu je jedan od NATO generala tamo, kad je već sklopljeno primirje, a pre nego što je povučena vojska bila, u neformalnom razgovoru pružio ruku, rekao sam, ti čestitam, ti si pobedio u ovom ratu. A on mu je rekao, pobedio si NATO. Nisi rekao Alize Begovića. Da, jeste, pobedio si NATO, jer su oni faktički posmatrali NATO, NATO je posmatrao Aline snage kao svoju pešadiju. Ključni cilj je na Balkanu i rat se vodio radi njihovih interesa. Nikome, ja mislim da je sad jasno to svima, u bivšoj Jugoslaviji ovaj rat ništa dobro nije doneo, samo žrtve i stradanje. A oni dalje realizuju svoje ciljeve na Balkanu uprkos našim nekim možda drugačijim interesima. Ali tada je bio jedan model zanimljiv da u trenutku kad oni više vojnički nisu mogli ništa da urade, krenuo je taj međunarodni diplomatski medijski pritisak i kao što vidite nas jesu posle bombardovali i Srbija jeste bombardovana. Ispostavljala se da oni tada nisu u stvari bili spremni da nas bombardaju, ali su pretili bombardovanjem. Možda da smo mi tad rešili Bosnu na drugačiji način ne bi ni došlo do bombardovanja Jugoslavije. Možda ne bi ni došlo nije do Oluje. Ne bi došlo do Srebrenice, ne bi došlo do bombardovanja Srbije. Rat je produžen dve godine i mislim da je to jedan od ključnih momenta kad je politika propustila da verifikuje rezultate koje vojska ima. Ti si od njega često odlazio na front i bio si pored njega. I bio si pored njega i u tako dramatičnim situacijama. Kako to izgledalo? Možete se setiš ti šta je ko rekao, kako je to izgledalo? Baš to govorim o Igmanu, o nadi da će biti kraj rata, o svemu tomu. Pa tad je jedan takav polet bio u vojsci, ja to ovome ne mogu da opišem. Znači, samo ljudi koji su u tome učestvovali su mogućnosti da vam to objasne. Znači, mi smo zaista u tom trenutku završili rat. I postojala je ta jedna nada da rata više neće biti, ali nažalost, eto,
nije se tako desilo. To je, mislim, ja ne mogu detalje sad tu da vam pričam, ne sjećam se tog tipa sad ko je šta rekao. Ja nešto kad me asocira mogu da vam pričam, recimo na tom aerodromu Sarajevskom posle, kad su bili pregovori, ja sam čitao engleske verzije ugovora pre nego što su išli na potpisivanje i recimo bila jedna rečenica, to je, eto, recimo zanimljiv jedan detalj, ta služba koja je prevodila sa srpskog na engleski, njihova Unproforova, je iz engleskog prevoda izbacila jednu ključnu rečenicu, a to je da je SFOR se tada zvao, ili Unprofor se tada zvao, Unprofor u obavezi u slučaju napada sa muslimanske strane, pošto su oni trebali da preuzmu ta linija razdvajanja i da ih oni kontrolišu, da brani te linije dok Vojska Republike Srpske ponovo ne izađe na taj položaj. I oni su u ugovoru u engleskoj verziji koja je bila spremna za potpisivanje jednostavno izbacili tu rečenicu iz prevoda. Da smo to tako potpisali, onda bi bilo, da kažem, njihova obaveza ne bi postojala koja je bila ispregovorena. To je jedan detalj, recimo, čime su se sve služili u tim pregovorima. A što se tiče svih tih detalja, mislim, evo, mogu da vam ispričam, recimo, da je Igman je u stvari osvojio jedan top sa Đokinog tornja. Helikopterom je izvučen jedan ZIS iz nekoliko puta u delovima, tamo je sklopljen i sa tog Đokinog tornja je taj ZIS faktički razbio tu njihovu odbranu, a tamo desilo se slučajno, on je u tom periodu, pošto je moje sestri bio rođendan, helikopter je dovezao moju sestru i majku na Đokin tornj da bi Ratko čestitao rođendan. U trenutku kad su oni sleteli, počeo je napad muslimana na taj džoj, neki vod krenuo u napad, a njih je bilo nekoliko tu i onda oni su imali taj top koji tu nije mogao da dejstvuje jer je to bilo preblizu. Imali su jedan mali minobacač i njih nekoliko je bilo i onda moja sestra dodavala granate Ratko iz ruke tim minobacačem. Ratko je lično gađa? Da, lično, po tim, da kažem, snagama koje su napadale i rastirao ih sa tim jednim minobacačem. Tako da, eto, desilo se... A je tebi tražio nekad da mu budeš dodavač? Pa ja sam održao jednom baterijsku lampu dok smo razminirali jedno skladište municije u Goraždu 1994. godine. Bilo je podzemni jedan objekat koji je bio miniran i pošto je tu bila ušla već brigada u Kopačima, a on je video da je miniran objekat, postojala opasnost ako neko aktivira to da cijelo brdo se svuče na brigadu. I onda smo ušli tamo i pošto je to posle 300 metara, više nema nikakvog izvora svetlosti, jedna baterijska lampa je bila samo nas nekoliko i ja sam pridržavao baterijsku lampu, on je to razminirao. A zar nisu to neki mineri razminirali, a ne on? Pa ne, znate šta, Vojska Republike Srpske je stalno bila u ogromnom deficitu stručnih oficira. Nikada nije bila popunjena sa više od 20% oficira koji su bili potrebni. Pritom, od ranga bataljona na niže, uglavnom su bili rezervni oficiri. Nije on imao koga tu da čeka da dođe da mu pomogne. Znači, on je na neki način i svojim prisustvom ojačavao te naše pozicije uvek, zato je često i odlazio i radio ono što je u datom trenutku bilo potrebno. Ja mislim da je to možda je bilo najveće iznenađenje za naše protivnike. Meni je jedan pukovnik rekao, kaže, kad se Mladić pojavi na našoj liniji, javi se samo, on je često se javljao da je tu, da bi ga neprijatelji čuli. Čekaj, on se odmah javi, muslimansko vojsko. Pa ne, u stvari on se javi preko sistema veze koje oni mogu da čuju. Šta on njima kaže? Ne, ne govori o njima. On nije se njima obraćao, nego on komanduje svojim jedinicama i onda... Kad oni čuju da je on tu, nastaje panika. Znači, uglavnom je, onda su bežali iz rovova i kažem, taj pukovnik kaže, kad Mladić dođe, to je kada smo dobili brigadu pojačanja, jer oni počnu da napuštaju svoje linije i onda je nama lakše da odradimo posao. Tako da imaju neke svoje štosove, kako psihološke da deluje na njih. Šta je govore? Pa ne znam, govore kao, ne znam, pređi na ručni rad, štedi municiju, simulirali su da su upali u neke... samo da bi izazvali paniku kod njih, jer glavna stvar je bila da oni svoje utvrđene položaje napuste. Posle je drugačija priča, kada neprijatelj okrene leđa, onda je to mnogo lakše sprovoditi. Ti si uglavnom išao kao prevodilac sa Ratkom na te pregovore u Ženevi, gde su razmatrane karte, gde
je doneta odluka kako će se sklopiti mir. Kako je to izgledalo? Pa evo, jedna anegdota. Znači, na jednom delu ženevskih pregovora ja sam prevodio na jednom malom sastanku koji je bio, a što se danas kaže, na margini. Pokušavali su dva britanska oficira da ubede Ratka da dozvoli transport eksploziva za Tuzlu. I on mi kaže, pogledaj sad kako će oni da istu stvar pokušaju da mi prodaju na 16 različitih načina. I onda sam ja gledao, to je bilo kao igra mačke i miša. Znači, oni su pokušavali stalno da ga ubede da je to industrijski eksploziv, da to nema vojnu upotrebu, da im treba tamo za rudnik soli i tako dalje. Maltene da je humanitarna stvar, da treba da mi dozvolimo transport eksploziva. Tako on ih je puštao i onda na kraju samo posle nekoliko argumenata jednostavno oni nisu mogli, tako da nisu uspeli da ga ubede, ali ono što sad mi vidimo posle toliko godina koliko je tu neiskrenosti bilo i jedne pozicije cinične sa strane te međunarodne zajednice, evo sad vi vidite da otvoreno neki akteri govore, na primjer, da Dejtonski sporazum nije zamišljen, traje toliko dugo, da je on, ne znam, treba ga promeniti i tako dalje, ali Dejtonski sporazum je osnov za mir u Bosni. I čak su ga i rušili nekim nelegalnim akcijama visokih predstavnika, menjali njegovu suštinu, otimali nadležnosti Republike Srpske, bukvalno na silu međunarodni ti predstavnici, a ipak ta Republika Srpska je opstala. Sada Mladića napadaju da je on bio ključni čovek koji je na skupštini na Palama ubedio poslanike da ne prihvate Vance Stoltenbergov plan. Došli su i Milošević, i Ćosić, i Mitsotakis da ubeđuju Mladića. Čak su, kažu, nudili neke pare samo da on to prihvati. Međutim, on je poslanike okrenuo da oni to obore, a mogli su i tad da sklope mir kad su u Srbiji držali preko 70% teritorije. Da, ali ne bi bilo Republike Srpske. Svako ko se razume, jasno mu je da je to ključni, to je Vance-Owenov plan bio, koji je Radovan bio parafirao u Atini, jeste. Međutim, Dejtonski sporazum je mnogo kvalitetniji od Vance-Owenov. I u svakom smislu, znači da smo to tad prihvatili, gledajući na sadašnje iskustvo kako se ponašali prema Republici Srpskoj, ne bi bilo Republike Srpske, sigurno. To bi bilo praktično priznavanje poraza na jedan, ajde kažem, možda malo uvijen način. Iako tada Radovan je imao dobru volju, on je smatrao da postoji ta pozitivna neka usmjerenost, da se taj mir sklopi, ali evo sad, kažem, iskustvo nam govori sad da je važno bilo tada, plan koji je posle išao, taj Stoltenbergov plan, je bio bolji nego Vance-Owenov, ali njega odbio Alija Izetbegović. Tako da, mislim da je to doprinos Ratkov što je taj plan srušen, jer, kao što vidite sad, tamo gde nema Republike Srpske, nema Srbina u federaciji. Niko sad ne govori o tome gde su Srbi iz federacije, šta se desilo s tim ljudima, šta se dešava sa povratnicima i ono malo što ih ima. Sada u ovome delu Sarajeva koji je pod kontrolom muslimana ima više Kineza da žive nego Srba. A pre rata je živjelo 150.000 Srba. Kako se je Ratko branio od pritisaka Dobrice Ćosića, Miloševića, Mitsotakisa? Pa on je izlagao svoj stav i on je obrazlagao na Skupštini jako argumentovano. Bio je, ajde kažem, otporan te pritiske sa svih strana, uključujući i naše političare kad je odbijao da to, da prihvati određene rešenja za koje je verovao da su pogrešne. To, recimo, je zanimljivo, pokazuje, ruši kompletu tu tužiočevu teoriju o tom udruženom zločinačkom poduhvatu koji se stavlja svima nama na teret. I meni je prosto neverovatno da do dana današnjeg niko uopšte tu konstrukciju nije napao, iako je ona neki oblik rasističkog zakona protiv srpskog naroda. Meni su objasnili sad advokati koji brane Ratka. Ta konstrukcija faktički okrivljuje svakog Srbina u Bosni starijeg od 16 godina. A to je kao Hitlerovi zakoni protiv Jevreja u 30. godinama.
Znači, oni sad bukvalno mogu, kroz taj udruženi zločinački poduhvat, i mene i vas, koji se tad nismo poznavali, da optuže da smo učesnici. To je diskriminacija prema celom jednom narodu. Ali do dana današnjeg niko to jednostavno ne napada. Oni su se po tim principijalnim pitanjima sukobljavali. Ratko jeste bio to jako tvrd i težak. Ali, kažem, na kraju mislim da je doprineo da se stvori ta Republika Srpska na jedan način da, kako bih rekao, sada kad pogledate, evo, danas Srbija pokušava da stvori tu zajednicu srpskih opština na severu Kosova, nemamo ni sankcije, nemamo rat, ali opet to ne ide tako lako. A tad smo stvorili Republiku Srpsku u najgoljim mogućim uslovima. Nikad srpski narod nije bio u težim uslovima. Rat, nemate saveznika, napada vas najveća svetska sila u istoriji čovečanstva, unipolarni svet, Amerika na vrhuncu moći, a mi smo stvorili tu Republiku Srpsku. Za mene to izaziva niz pitanja. Šta je to što mi možemo bolje da uradimo danas? E, Ratko Mladić sada ponosan na ono što je vojnički uspeo da stvori. Pa naravno, naravno. Ali on, znate što, u tom smislu, on, iako ga prikazuju kao velikog egoistu, on o sebi na taj način uopšte ne priča. On voli da priča o događajima, o situacijama određenima, ali on uopšte nije arogantan, niti vidi neku potrebu da se s time hvali. On je jednostavno u toj situaciji radio posao koji jedan oficir u ratu treba da radi. Radio ga je svim srcem i dušom najbolje što je znao i umeo. Srećna je okolnost da je neko takav bio u tom trenutku na čelu srpske vojske i radi nas, znači što je sprečio da dođe do sukoba između partizana i četnika, da se podelimo, kao što vidite i dan danas, svaka antisrpska inicijativa ide na podelu Srba, ide, sad su se tamo podelili. Šta je on radio? On je stvarno skidao kokarde sa kapa paravojnih formacija, čak je neke isterivao poput Arkana. Čemu se radi? Pa radi se o uspostavljanju komandnog lanca u vojsci. Znači, vi ne možete da imate vojsku ako imate paravojne formacije koje se ponašaju po nekom svom pravilu i nahođenju. On je u suštini tražio od svake vojne formacije da se stavi pod komandu Vojske Republike Srpske ili MUP-a Republike Srpske. I nije dozvoljavao taj javašluk i to, da kažem, neko paravojno organizovanje, zato što je znao, to dovodi do zločina, dovodi do pljačke, dovodi na kraju do urušavanja borbene sposobnosti same vojske. I on je puno energije potrošio, faktički, meni je 100 puta rekao, teže su mi Srbi nego muslimani i Hrvati zajedno. Jer je, tu je bilo svašta, bilo je i verovatno i uticaj nekih stranih službi, bilo je i nekakvih suludih ideja pojedinih komandanata, bilo je nekakvih želja za osvetama iz Drugog svetskog rata. To je on, sve to praktično nešto protiv čega se on bori. I sukobljavao se sa on je recimo, kad smo u Trnovo ušli, opalio je šamar jednom Aleksićevom četniku, tako da mu je šubara ona sa kokardom pala sa glave, zato što je on došao sa tom nekom četničkom, da kažem, pozom napao da ga da je on komunira i tako dalje, da su ovi bili repetirali puške na njega. I onda je on jednostavno u dve rečenice ih razoružao. Znači, četnici sa Aleksića su krenuli. Jeste, pa da. Znači, uperili puške na njega i onda je on jednostavno naredio da spuste oružje. Za dve rečenice ih je odmah smirio. Nijemo samo dvogledimo na sebi. A kome je još skidao kokard? Pa ne znam to. Ja znam samo za još jednu ekipu koja je bila napravila na nekoj liniji gore kod Sarajeva kafanu koju su u rovu napravili nešto kao kafana i nazvali je Kočetnik. Pa ih je on tu izveo na raport, skinujem te kokarde, održao im lekciju o tome kako je njegov otec poginuo u partizanima, njegovu majku su četnici u Drugom svetskom ratu za malo zapalili u štalu, je vezali umjesto krave i zapalili štalu. Neki četnici iz Srbije koji su tu bili u prolazu, čuli da je ona žena od partizana i to je tako bilo kad je ona trudna bila s njim, recimo. A da pritom treba da se manemo tih gluposti i da pod srpskom zastavom branimo srpski narod, da nam se ne ponovi 1941. On je u rat otišao sa petokrakom.
na Titovke i na čelu? Pa on je otišao kao pukovnik Jugoslovenske narodne armije, ali već kad je postao komandant glavnog štaba Vojske Republike Srpske, onda nije bilo petokrake. On je skinuo i petokraku, ali nije dozvolio ni kokardu. Iako je tu bilo i nekih ideoloških upliva sa strane, da kažem, rukovodstva na Palama, ali oni su brzo radovani, to isto odigrao važnu ulogu, da su njih dvojica u stvari najzaslužniji za to da ne dođe do te podelene partizane i četnike. A to se dešavalo tamo i kao reakcija u tom antikomunističkom nekom pokretu koji je verovatno... Napadali su Ratka Mladića da je komunjara, Titov general, čak Radovan je o njemu govorio sve najgore, a onda je Ratko Mladić iz Titove biblioteke u Beogradu našao jednu knjigu pesama Radovana Karadžića, gde Radovan Karadžić se obraća drugu Titu kao gospodu Bogu Savaocu. I Ratko Mladić je u sred skupštine izvadio i počeo da čita šta je Radovan Karadžić, taj veliki Srbin, veliki četnik, napisao drugu Titu. Da, to je Sanska skupština. Oni su tada bili krenuli jednim opasnim tokom i sreća pa je to zaustavljeno. To treba Radovana da pitate oko toga šta je on u tom trenutku smatrao, zašto treba smenjivati Ratka Mladića i tako dalje, ali ne znam kako bih vam rekao. Sad se pokazalo da je trebalo da održimo to jedinstvo do kraja i da na kraju krajeva ta Republika Srpska možda nekim u tom trenutku nije izgledala kao veliki uspeh, s obzirom da smo mi bili na ivici da praktično vojnički dobijemo rat i samo diplomatsko-medijskim pritiscima nismo to ostvarili, ali sad se vidi posle svega koliko je veliki taj uspeh, ta Republika Srpska. Ko je svađao Radovana Karadžića i Ratka Mladića? Govorio se da Milošević pravi taj rivalitet i da na osnovu toga presudno utiče na događaje u Mostaru. Ja mislim iz onoga što ja znam. Ja ne pretendujem da znam sve, jer ja i sad posle toliko vremena još neke fragmente otkrivam nove. Ja mislim da tu presudan utjecaj je bio engleskih i ovih američkih obaveštajnih službi. Oni su igrali na tu kartu od početka. Radovano su pričali da mu vojska sprema puč. Ratko su nudili da se politički angažuje. Ja ne sumnjam da u određenom trenutku bilo je razmimoilaženje velikih između Miloševića i Radovana. Oni su se tu... Ali kad pogledate, to je na neki način u toj situaciji i razumljivo. Znači, imate rat, imate sankcije, teško se živi, ljudi ginu. Normalno je da politički lideri traže neki način rešavanja da se to okonča. Imate taj latentni unutrašnji sukob. Kako su oni to sve iznali, ja mislim da i dan danas je enigma. I sigurno da su... Ratko Mladić je bio favorit Richarda Holbrooka. On je govorio da će Amerikanci da pomognu Ratku da on postane predsednik, politički lider Srba u Bosni. Pa dobro, njemu je to nuđeno, a Ratko je to odbijao. Ratko je rekao njemu na kraju, ja mislim, poslednji put mu je to Holbrook rekao pred Miloševićem u Dobanovcima 1995. kad je rekao Amerika hoće političara Mladića, neće više generala Mladića. A Ratko mu je rekao, ne bi menjao generala Mladića ni za šta na svetu. I to je bio poslednji, da kažem, taj, da ja znam, pokušaj. Amerikanci su od one crne legende o Mladiću počeli tada da pišu o njemu kao vrhunskom generalu, čoveku koji je dobio rat, koji je izuzetno sposoban, vojni strateg. Šta si sve pisao u Time magazinu? Pa Time magazin je objavio taj jedan članak u kome su oni hteli da pokažu Ratku kako mogu da od njega naprave pozitivce u balkanskoj krizi, ako žele mogu i da naprave zločince od njega. Već su tad išle kombinacije tih pretnji. Meni se čini da je to bila neka njihova igra u kojoj su gledali na svaki način da zabiju klin između tih naših, da kažem, ljudi najodgovornijih i u vojsci i u politici, da bi izazvali međusobni sukob. Ne znam koliko je to. Ratko je vjerojatno najbolje i procenjivao da je to možda u stvari njihov način da nas posvađaju, a ne da je to nuđenje sad da oni nešto baš vole Ratka. Oni su imali svoje ciljeve i gledali su kako da ih ostvare. Od početka rata, u stvari od Knina,
Ratko je u kontaktu sa tim međunarodnim pregovaračima i za njega je to bilo novo. On nije bio obučavan u ratnim školama za taj diplomatski deo, ali naučio je jako brzo, razumeo je. Ja mislim da je čak Richard Holbrooke koji je u knjizi svojoj napisao, samo to nemate u srpskom prevodu, to imate u originalu, da je napisao jednu rečenicu, kaže vojno vojstvo bosanskih Srba je razumelo potpuno o čemu se radi u ovom ratu. I od početka do kraja ide ta kombinacija pretnji, ponuda, pokušaja da ga ubiju, pokušaja da ga kupe. Na kraju kad pogledate, jedino što su uspjeli da ga oblate, i to, nažalost, najviše srpskim rukama, a ne da kažem nekim svojim instrumentima. Koliko puta su pokušali da ga ubiju? Po više puta. Ja sam, znači, učestvovao u helikopterskoj nesreći kad smo pali u Kupinovu. To je početak avgusta 1993. Mi smo se vraćali posle toga Igmana i toga svega. Ja i pokojna sestra i on smo ušli u helikopter jedan, gazelu, ali to nije bila njegova gazela, i poleteli prema Srbiji, prema Beogradu. I iznad Kupinova je Ratko rekao pilotu, skreni da deca vide obedsku baru. I tu smo imali sreće da nismo skrenuli, onda bi verovatno poginuli. I u jednom trenutku je nešto puklo, samo je, ja sam vidio, ovi piloti su počeli nešto panično da bacio kartu, navigator, oni su počeli nešto, tad su gasili motor i tako. Ja sam tad saznao, u stvari, kad smo aterirali, da helikopter može da sleti kad mu otkaže motor. To se zove autorotacija, da, autorotacija se to zove. I mi smo pali u neke kukuroze, klizao je taj helikopter nekih 15-20 metara, ona sanka se polomila, nagio se helikopter, Ana i Ratko su ispali u njivu. Ja sam ostao da visim sa te gornje strane, ali sreća, pa nije eksplodirao helikopter, to se nije zapalilo. Da je to nam se desilo iznad Obedske bare, u šumu bi pali, ne bi imalo šanse da preživim. On inače imao tih helikopterskih nesreća nekoliko, a najčudnije je kad je iznad Drine uleteo u dalekovod pod Naponom i preživao. Znači, to je bilo 1993. kad je iz Srebrenice Naser Orić napao prema Bajinoj Bašti, tad je bio... To je u stvari razlog zašto je i došlo do prvog tog pada Srebrenice 1993. Tad je, oni su napali prema Skelanima. Ideja je bila da pređe u Bajinu Baštu, da zovu pokolju Srbiji, da se digne pobuna u Sandžaku i da faktički na taj način se Srbija uvuče u rat. Tada je Drinski korpus bio praktično poluformiran, nisu imali dovoljno ljudi. I Ratko je helikopterom letao iznad Drine i navodio određene jedinice da bi ih uvodio praktično da oni su... Na 300 metara od mosta u Skelanima su ih zaustavili da pređu u Bajinu Baštu. I odatle je počeo taj potisak prema Srebrenici, koji se završio tim njihovim kolapsom vojnim, i onda je Morion ušao tamo pa napravili zaštićenu zonu. A faktički tada su oni napravili strašan pokolj u svim tim selima kroz koje su prolazili do Skelana. Ubijali su ljude na najmonstruozniji način. Znači, to su oca generala Save Sokanovića ispekli na ražnju, ljude palili po kućama i tako da je do dana današnjeg niko za to nije odgovarao. I mogu vam reći da je neverovatno čudo da je uopšte sprečena osveta tada 1993. kada je Vojska Republike Srpske došla do ispred Srebrenice. Tada imate naredbu glavnog štaba gde jedan ceo pasus govori o tome kako moraju da se tretiraju ratni zarobljenici, da ratne zarobljenike posle razoružavanja moraju da tretiraju kao civile. Znači, ne ni kao ratne zarobljenike, nego kao civile, ne se vrate sva prava i tako dalje. Tad je i patrijarh bio uključen, učestvovao je da bi se taj narod, koji je bio strašno ogorčen zbog toga, nisu hteli da puste humanitarni konvoj da prođe iz Srbije za Srebrenicu, pa je dolazio i patrijarh da ubeđuje narod tamo. Ratko i patrijarh pokojni Pavle su tada praktično otvorili tu blokadu koju su ljudi na Drini bili podigli da prođe konvoj za Srebrenicu. I tada je u stvari napravljena ta zaštićena zona iz koje su oni posle vršili napade. Oni to i zovu u svojim tim dokumentima, imaju tu dokumentima te arhive njihove koje je na kraju vraćena kao posla. Mi smo bili zarobili tu arhivu, imali smo svu dokumentaciju šta su radili,
ali Goran Svilanović potpisao da se to vrati kao u Haški tribunal. Nije stigla ni trećina u Haški tribunal. Oni su faktički sakrili to da se ne vidi šta su radili. Recimo, tu je, bili su spremili, na primjer, miniranje brane u Perućicu, da je ta brana bila minirana, Vojska Republike Srpske pola sata pre njih izašla na tu branu i sprečila miniranje. Da je ta brana otišla u vazduh, za 18 sati je na autobusku stanicu u Beogradu pola metra vode. Evo, svi znamo šta je bilo 14. sa poplavama, znači Šabac bi nestao, ova ekološka katastrofa. Faktički tu je spašen Beograd bio. Oni su imali neke sulude ideje, te terorističke razne koje smo mi... I početak rata je obeležio Murad Šabanović koji je htio da digne branu u vazduh. Gde mu je Alija direktno komandovao faktički da to uradi. Vi kad analizirate, on mu ne kaže nemoj to da uradiš, nego ne kaže nemoj sada, nego uradi kad kaže. I on je na kraju pustio vodu, nije digao u vazduh branu, ali je pustio vodu. Tako da, Ratko je recimo tu ranjen kad je bio taj, da kažem, kontranapad naš na njihove snage iz Srebrenice. On je tad ranjen u nogu, na Bihaću je bio ranjen u glavu. Nekoliko zaseda je izbegao koje su mu bile postavljene. U septembra 1993. u Banja Luci je trebao da bude ubijen. Vi verovatno znate malo detalja oko toga. Tajfun, ja? Da. Šta je to Tajfun? To je neka tajna organizacija Radovana Karadžića protiv vojska. Pa ja ne znam da li je Radovana Karadžića, ali ja bih skrenuo pažnju, povezao bi nekoliko detalja iz te 1993. Ako uzmete u obzir da je u leto 1993. i NATO priznao Ratku da smo mi dobili rat. Kad uzmete onu izjavu Hake Meholjića gde je Malija u septembru 1993. kaže traži mi Clinton 5000 mrtvih u Srebrenici da bi mogao da bombardujem Srbe. I taj Tajfun je na neki način rušenje inicijative Vojske Republike Srpske koje je imalo u tom trenutku. Počeli smo da se bavimo sobom umjesto da se bavimo neprijateljem. Ja ne znam da li je to Radovan Karadžić organizovao ili ko je, neko naš je sigurno. Znam samo da taj snajperista koji je imao naredbu da puca prepoznao Ratka na Nišanu i nije izvršio naredbu. Ko je naredio snajperisti da ubije Ratka? Ne znam, to Ratko zna, ja to ne znam. To nije htio da mi kaže. On se popeo na puh jedan da održi govor tim pobunjenim vojnicima. U tom trenutku je trebao da bude ubijen, ali taj vojnik koji ga je imao na Nišanu, kad je video koga treba da puca, odbio je naređenje. Ja to ne znam, to je pitanje za Ratka. Možda ako poživi dovoljno dugo, jednog dana i otkrije tu istinu. Ali tad smo sami sebi pucali u nogu, to je činjenica. I od tog trenutka faktički počinje to urušavanje. U tom trenutku su muslimanska i hrvatska strana teško zaraćene, znači oni se ubijaju međusobno. Mi imamo stratešku inicijativu, dobijen rat praktično. Počinje polako Amerika da miri muslimane i Hrvate, da ih reorganizuje, da ih uvežbava, da ih naoružava u celoj 94. Ali Ratko je pomagao Hrvatima da beže sa Ozrena, on ih je sačekao, dao svoje kamione da beže u Hrvatsku, da ne bi doživjeli masakr. Tako je. To je ta njegova ljudska strana koja je, naravno, svaka propaganda protiv njega jednostavno ne spominje. On u tom trenutku, gledano surovo politički, nama je bilo u interesu da oni se ubijaju međusobno. Ali on je jednostavno nije hteo da dozvoli da može nešto da uradi, da pomogne tim ljudima da propusti to da uradi. On je gledao to ljudski. I on je jednostavno njima pomogao da se evakuišu, da ne bi nastradali i civili i ti njihovi vojnici. Na kraju pitanje je koliko od tih vojnika je posle učestvovalo u Oluji 95. i tako dalje. Ali to su bile zanimljive scene gde ovi u crnim uniformama sa slovom U sede u kamionima, a vozi neki četnik s bradom. Ovi pevaju pesme o Juri Francetiću i Bobanu, a ovi pevaju to pole pa do Ravne gore. To pravo, bratstvo i jedinstvo bi. Daj Bože da smo pevali sve vreme, a da nismo ratovali međusobno, ali jeste to bila malo paradoksalna situacija. Najvažnije je da su tad 40.000 ukupno njih je tu izvučeno. Hrvatskih vojnika? Ne vojnika, civila i vojnika. Bilo je nekoliko hiljada njihovih vojnika, ostalo je bilo sve civilno stanovništvo, žene, deca, starci. Mislim da je tu bila možda dve brigade njihove, ne više od toga. I oni su bili gotovi, znači ovi su se spremali da ih masakriraju. To bi se i desilo da ih mi nismo evakuisali sa naše strane.
Mislim, toga ima masa. Recimo, 1994. mi smo to izvodili u postupku u odbrani. U Goraždu 1994. jedna devojčica imala perforaciju slepog creva. I oni, muslimanske nacionalnosti, oni nisu imali načina da joj pomognu. Ratko je dao svoj helikopter kad je došao do njega, vez da je moguće da li možemo da joj pomognemo. Njegov helikopter je sleteo u sred Goražda 1994. odveo je u vojnu bolnicu na Sokolcu, ona je tamo operisana, dva meseca je ležala, oporavljala se. Posle kad su pokušali da je vrate njenoj porodici, otvorili su vatru na nju, njeni hteli su da ih ubiju, nju i tog pukovnika koji je bio poslat da je vrati porodici. Tek u drugom pokušaju preko Sarajeva, preko njene tetke su je spojili sa porodicom. Ali i takvih je prilika bilo, recimo, ta vojna bolnica u Sokolcu, prošlo je, porađale se muslimanke tamo, bilo je intervencija raznih, evakuisan iz Žepe u tom periodu kad je 95. Žepa bila pala i jednostavno, ja sećam, tadašnji komandant bolnice Tauša mi je pričao, kaže, neko je počeo da mu zamera što on zbrinjava tamo civile iz Žepe, što im pruža pomoć, što ih smešta i tako dalje. I on zove, kaže, zove me od tvog ćaleta i kaže, ovi mi kažu, nemoj to da radiš. Kaže, mladiću, jel radim ili ne radim? Kaže, naravno da radiš, šta me pitaš. Radi, spašavaj civile, radi svoj doktorski zadatak, kakva ti je doktorska zakletva. Tako da to, masa ima tih stvari, zaista masa, ali Ratko se nikad nije trudio da se to nešto od toga pravi neki PR. On se time nije bavio. Je neki musliman ili Hrvat hteo da svedoči u odbrani Ratka Mladića u Haagu? Pa imali smo. Imali smo zaštićene neke svedoke. Neke smo imali pod supenom, ali ključna tri svedoka na more nije dozvolio da izvedemo. Znači, ljudi koji bi praktično jako značajni bili, ostavljeni su za kraj. I onda je Ori, kao da je sudija na fudbalskoj utakmici, sudio 85. minutu kraj, rekao, nema više vremena, ovi ne mogu da svedoče i to je bilo to. To je tako i na silu završio predmet odbrane. Iako smo imali vremena i ti ljudi su stvarno bili relevantni. Šta su ti ljudi trebalo da kažu? Pa između, najveći deo oko Srebrenice, između ostalog je to da uđe u spis da je Alija obavestio njih u septembru 1993. da im Clinton traži 5000 mrtvih u Srebrenici. S obzirom na to da se čak i tužilac složio da Mladić za događaje u Srebrenici saznao tek kad se vratio iz Beograda, za nas je to bilo od presudne važnosti, ali je očigledno za sudiju bio problem što je tad, između ostalog, bila kampanja za predsednika Amerike u toku. Hillary Clinton je bila kandidat. Da li je to neko njemu rekao ili on sam zaključivo ili ne znam, uglavnom, oni su... Nije bilo zgodno pominjati Bila Clintona u Haagu. Pa između ostalog, to je sad nagađanje, ali inače, to je neverovatno, u stvari jedina odbrana njihovog tog tamo predmeta je što niko ne napada to što oni rade. Oni imaju za Ratka Mladića potpuno poseban set pravila. Ništa što je u pravilnicima i institutima ih obavezuje, oni u slučaju Ratka Mladića ne poštuju. I to otvoreno radi. Za razliku recimo nekih ranijih predmeta kada su bar vodili računa da se formalno pokrivaju, sad ne, sad jednostavno medijski blokiraju i rade bukvalno protiv svojih pravila. I ovo je jedan od tih primjera. Znači, mi smo skupili gomilu tih kršenja pravila od strane sudećih sudija, gde su dva od tri sudije direktno u sukobu interesa osuđivali Ratka u prethodnim predmetima gde Ratko nije ni bio optužen, spominjali ga, donosili njegovo ime u presudi. Ako sećate u predmetu protiv gospodina Šešelja, jedan sudija je poslao mail da je Šešelj kriv pre presude i bio je zamenjen, pa je novi sudija bio uvođen i tako dalje. U Ratkovom slučaju to kao da nije bitno uopšte. Na suđenju u Ratku Mladiću, britanski general Sir Michael Rose je rekao da on je imao mandat da gađa srpske položaje, a da Ratko nije imao mandat da se brani. Tako je. Kako je on rekao? Pa, bukvalno je tako rekao. Znači, mi smo, mada je on generalno bio, iako je bio svedok tužilaštva, bio korektan. Bio korektan i ja mislim da je on nama bio više svedok odbrane nego tužilaštva. Ali je pokazao tu usmerenost UNPROFOR-a
vi kad pogledate i te njihove knjige njihovih oficira koji su dolazili tamo, imate u njihovim knjigama da su brifovani pre dolaska, da su Srbi loši momci, muslimani dobri momci, da oni faktički od početka zauzimaju stranu. Imate u njihovim knjigama da u Goraždu bio SAS prisutan mimo bilo kakve legalnosti. To su engleski specijalci. Jeste, engleski specijalci. Pa oni su bili zaduženi pre bombardovanja da evakuišu pilote, da lociraju ciljeve i tako dalje, ali su bili kao britanska vojska tamo, nelegalno prisutni, nisu bili pod Ujedinjenim nacijama. I onaj jedan što je tamo poginuo, poginuo je njihov snajperista koji je bio snajperski duel, srpski i sasovski snajperista. I srpski snajperista ubio je sasovca? Jeste, srpski rezervista. Nije čak bio ni profesionalni oficir. Ali je imao ratno iskustvo već. Ti si prevodio te razgovore i kako se ponašali ti NATO generali prema Mladiću? U svim tim memoarima koje su oni napisali, oni o njemu govore s poštovanjem, govore kao velikom oficiru. To je sasvim različito od onoga zašto ga optužuje Haški tribunal i zašto su ga optuživali mediji u celom svetu. Pa to je, njega su kolege ocenjivale kao stručnjaci. Evo sad ste imali u Beogradu promociju knjige ovog portugalskog generala Garcije. Mi smo njega tražili da bude svedok odbrane. Na kraju imam utisak da je portugalska vlada, iako nam je došao Kutiljero kao svedok, ovaj general, valjda zato što je tad još bio aktivan NATO oficir, nije mogao da bude svedok odbrane generala Mladića, ali čim je otišao u penziju, napisao je knjigu u kojoj lepo objašnjava vojnim rezonom zašto se vidi iz vojnog nastupa Vojske Republike Srpske da nije imala vojska nameru da izvrši genocid. I u tim pregovorima se videlo jedno veliko poštovanje sa strane pogotovo vojnog dela misije, jer su stručnjaci se svugde prepoznaju. Kao što vi prepoznajete novinara koji vodi intervjue, kakav je u tom svom poslu, ja u IT-u, možda nekog svog kolegu, tako su i oni jako lepo razumeju i vide ko je ko je. Njega su zaista sa velikim poštovanjem tretirali i dan danas ga tretirali. Jesi sjećaš neke scene? Pa sjećam se, recimo, evo mogu da kažem, na Sarajevskom aerodromu kad smo vodili te pregovore oko Igmana, da je bila tako jedna malo napeta situacija i onda je proglasio, mislim, tad general Brickman bio komandant, a zamjenik mu je bio Jackson, ove što je posle uvodio na Kosovo britanske sasovce 99. I oni su proglasili pauzu i u toj pauzi je bilo malo razgovora. Onda je Ratko rekao, ajde malo prošetamo i prošetali smo kroz deo, tamo je aerodrom mali bio i onda na jednom delu ovi iz legije stranaca su spavali bukvalno. Ušli smo slučajno u njihovu prostoriju, oni su svi ustali mirno, a u prostoriji sto za stoni tenis. I onda je Ratko sa njihovim oficirom odigrao jednu partiju stonog tenisa, pobedio ga, pošto je dobar u stonom tenisu. I tu je tako jedan razgovor bio, kako bih vam rekao, jako zanimljiv kad vi vidite te oficire, iako su oni na neki način zaraćena strana, ali s jednim poštovanjem su mu se oni obraćali, niko ih nije obavezivao. To oni su, na kraju krajeva, nisu bili dužni ni da mu salutiraju, oni ništa, on malte ne, samo što mu nisu smotru organizovali tamo. I u tim konkretno razgovorima videlo se da je svima jasno ta situacija. Naša, u stvari, ključna karta je bila što smo mi bili gospodari situacije u tom trenutku. Znači, mi smo vojnički dominirali. I sad, kao kontrateža, ovo što ste mi pitali, važno je možda da javnost zna, ljudi, vidim, to osjećaju. Haški tribunal ima svoju medijsku službu. Imao je svoju medijsku službu. Ima svoje nevladine organizacije koje su se ovde ponašale po zadatku. I ta orkestrirana kampanja je bila u funkciji tužiočevog zadatka. Znači, ko ima zadatak da tog čoveka i te ljude po svaku cenu optuži za ono za šta je njima zadatak da ga optuži. I onda, nažalost, mi smo dozvolili u našem medijskom prostoru da, posle 5. oktobra, pogotovo da oni dominiraju i da samo njihova istina se čuje. Vi ste, jednostavno, niste imali nikakav kontrargument. Ali evo sad, kad uzmete knjigu od tog generala Garcije i kad pogledate ova kampanja tih međunarodnih organizacija, nevladinih, naših i opšte tog tužioca, deluje smešno. Ali oni sad su već doneli presude, oni se štite zakonima. Oni, evo,
ovih dana u Sarajevu svečano zatvaraju sad tribunal, hvale se kako su uspešni bili u tom svom radu, ali jedino su bili uspešni u tome da konzerviraju jednu ratnu propagandu jedne strane, što ja mislim da nikome dobro neće doneti u budućnosti, da je to pogrešan način, da to ne donosi mir za našu budućnost. Ali Vehli Kar, koji će kasnije bombardovati Srbiju, je sa Ratkom zamenio Šapku. Pa jeste. Jeste, to je bio mali štos Ratkova, da kažem, koji je proizveo, to je Vesli Clark napisao u svojoj knjizi, proizveo je 3 nedelje ubeđivanja američke diplomatije. Oni su morali svojim saveznicima 3 nedelje da objašnjavaju da nije došlo do promene politike prema Srbima u Bosni. Jer Ratko je na kraju tih razgovora koji su bili jako teški, to uopšte nisu bili prijateljski razgovori, u jednom trenutku Ratko njemu rekao, znaš šta, i Hitler je ovde došao, držao je toliko divizija i umjesto da se bavi na Sovjetskom frontu, on je gubio ovde vreme sa nama i uvek je mislio da će pobediti, ali da mu fali samo nešto malo. I na kraju nikad nije shvatio šta je to nešto malo i izgubio je rat. I na kraju je Ratko tražio u duhu tog neke kolegijalnosti da zamene Šapke, što su oni zamenili. Znači, nisu oni se samo slikali sa zamenjenim Šapkama, nego je Ratko njemu dao svoju, a ovo je dao Ratkovu. Ratko se njemu potpisao na Šapku, a Clark se njemu potpisao na svoju. Gdje je ta... E, sad, znači, na kraju je Clark tražio od Miloševića da Ratko njemu vrati tu Šapku, da je on njega prevario, da to... I on je u stvari, Ratko je rekao, evo mu koga šiša, ako je tako sitan i jadan, evo mu Šapka nazad, moju može da zadrži. To je u oči NATO bombardovao Srbiju? Da. Ne, u Dejtonu, u Dejtonu. 1995. na kraju u Dejtonu, u Dejtonskim pregovorima. Ratko mu je vratio Šapku, rekao je neka zadrži moju. Kaže, ceo svet zna ko je Ratko Mladić, a ko je Vesli Clark, ne znaju ni nju u njegovom gradu. Tako da, eto, to je bio jedan tako gest, jako čudan. Inače, ima masa tih detalja oko toga. Recimo, holandski bataljon UNPROFOR-a u Srebrenici, vidite one snimke gde naša vojska deli hranu tim ljudima tamo. I mi smo izveli jednog tada poručnika koji u operacijama oko oslobađanja Srebrenice 3 dana nije imao nikakvo snabdevanje. Oni su došli na jedan deo tu, obezbeđivali i on je video poljsku kuhinju koja je dole bila postavljena radi tih civila da se ishrane i poslao dole vojnika da za njegove ljude uzme po jedan obrok. I kuvar mu rekao, vratio njegove ljude praznih šaka i rekao mu, Mladić mi je naredio da sve mora da ide za izbjeglice, ne smijem da ti dam ni parče hleba. I oni su tako ostali gladni još do uveče dok im nije došlo snabdevanje. A kao kontrast, da kažem, toj situaciji gde je veliki humanitarci Ratka optužio da je ratni zločinac, kad je holandski bataljon se povukao sa svog tog položaja iz fabrike, ostavili su njihov magazin koji je bio pun do vrha raznih tih snabdevanja koje su oni imali od konzerva svakakvih, sušenog voća. Oni tim izbjeglicama nisu dali jednu konzervu. Znači, 2 dana su šleperi izvlačili tu hranu, posla u Crveni krst, ali nikome od njih nije palo na pamet da jednu konzervu daju tim izbjeglicama za koje se ili tako mnogo zalažu da su ih zaštitili. A Vojska Republike Srpske je sve logističko snabdevanje u tom trenutku usmjerila prema njim. Kako Ratko Mladić gleda na optužbe za genocid, za Srebrenicu? Kakva je njegova odgovornost za... zločinu Srbije? Pa uopšte, što se tiče Haškog tribunala, on smatra da je to instrument koji treba da kazni neposlušne generale i političare koji su se drznuli da se suprotstave sprovođenju interesa velike sile na svojoj zemlji. I u tom smislu, on je čak u jednom trenutku i rekao njima da oni su komisija NATO pakta za njega i da nemaju nikakvu težinu. Tako ih i posmatra. Ja mislim da njihov rad i pokazao da su oni jednostavno jedno geopolitičko oružje koje se možda uvežbavalo preko naših leđa, a da je glavni cilj malo istočniji od nas. Samo što su previše vremena izgubili na Balkanu i bavili se nama, a umeđu vremenu su neki drugi procesi počeli se dešavati na istoku. Gde je Ratko Mladić bio u vreme zločina u Srbiji? U Beogradu. Ti si bio sin? Ne, ja tad nisam bio uopšte u Srbiji, ja sam bio tad u Crnoj Gori na moru, sticajem okolnosti, ali bila je moja pokojna sestra i majka. I oni su bili u Beogradu 3 dana. Faktički, on je neplanirano bio izvučen od strane
Stoltenberga i Akašije na pregovore u Beograd. Njega su jurili po brdima gore. On je hteo da se završi žepa i gurao je vojsku da čim je završena vojna Srebrenica. Oni su krenuli da se dogovaraju kako da završe i sa žepom, jer znali su da se sprema Oluja i znali su da faktički mi imamo, mi smo u stvari celog, svo vreme rata imali problem nedostatka ljudske snage. Znači, živa sila, mi smo imali 2200 km fronta, 200.000 vojnika. Ja sam pričao prošli put vama da je Markale, smisao Markala je da to što smo mi držali tamo 110.000 njihovih vojnika, da se zamrzne to ratište, da bi se njihovi vojnici izvukli za, faktički za Oluju na kraju se ispostavilo. I oni su prvo pokušali da blokadu Sarajeva, koja nije uspjela, tu je Srebrenica i Žepa su bile uključene, napadale su naše formacije iza leđa, neuspešno. I naši su već znali da dolazi Oluja. Znači, tu Oluju na kraju krajeva je američka vojska isplanirala. Nije isplanirao ni hrvatski stožer, ni muslimanski štab. Isplanirala je MPRI organizacija. Tu su bivši američki generali penzionisani. Pa oni su penzionisani samo za vreme dok su to isplanirali i sproveli. Kad su to završili, onda su reaktivirani, odlikovani i unapređeni. To je način kako Amerika... I niko za Oluju nije optužen i osuđen zato što su oni bili NATO vojnici, a ne hrvatski. I Gotovina nije zločina zato što je ispunjavao ono što je NATO traženje. Pa za Gotovinu konkretno ima takav dokaz da to ima u slučaju Ratka Mladića takav dokaz, suđenje bi trajalo jedan dan. Znači, oni imaju dokumente gde je on naređivao, definisao, na primjer, grad Knin kao cilj. Vi ne možete grad da definišete kao cilj. I to bio je u prvostepenoj presudi 27 godina, da bi u drugom stepenu bio potpuno oslobođen od njegovih saradnici. Onda imate onaj snimak sa Briona gde Tuđman govori šta je cilj, da se protiraju Srbi, da se pobiju Srbi, da će oni samo da simuliraju, kao pozivaju da ostanu, čak uz smeh i tako dalje. Ništa slično nema protiv nijednog od naših političara i vojnih komandanata. Oni su oslobođeni, naši su svi osuđeni na najgore kazne. Ili imate slučaj Ramuša Haradine. Njegovi svedoci su svi pobijeni. Poslednji koji je ostao živ je u sudnicu kad je došao rekao ja ne mogu da svedočim, očigledno zastrašen. Kad mu je sud rekao da može da dobije kaznu, on je rekao neka dobijem kaznu, ja ne mogu da svedočim. I sad je on oslobođen. A meni je to zanimljivo sad zato što mi tražimo puštanje privremeno na lečenje u Moskvu Ratka jer evidentni su njegovi zdravstveni problemi i pitanje je da li će uopšte da preživi do presude. Haški sud sad kaže garancije Rusije, iako je stalna članica Saveta bezbednosti, nisu validne, a garancije Kosova u slučaju Ramuša Haradine su važile, iako Kosovo nije ni članica Ujedinjenih nacija, niti priznate države, a on je čak za to vreme se bavio politikom dok je bio privremeno na slobodi. Tako da, samo tih nekoliko primjera vidi, pokazuje se koliko je to jedna struktura, ja ne mogu to da nazovem sudom uopšte, to je jedna organizacija kao neka nevladina organizacija koja primenjuje svoja pravila onako kako ima cilje. A da li Ratka grize savest za ono što se desi u Srebrenici? Ne, on ne smatra da je odgovoran za Srebrenicu. On samo smatra odgovornim neke ljude sa naše strane koji su učestvovali u tome, mimo svake logike i naređivanja. Ali on lično mislim da žali samo što je dozvolio da se to desi. U smislu dozvolio... Što nije našao način da spreči. Pa nije on ni znao. Znači, očigledno se to protiv njega na neki način, ako hoćete. Ta Srebrenica je suviše koordinisana sa svim tim aktivnostima 95. Da bi bila spontana. Da. Znači, zato sam vam rekao, 93. kad posmatrate, iz tog jednog rasula u kome se nalaze muslimanske i hrvatske vojne formacije u leto 93. godine, cijela 94. godina prolazi gdje njih Amerikanci prvo pregovaraju i mire ih, pa onda sklapaju taj Vašingtonski sporazum, pa onda prave novu strukturu njihovu vojnu, obučavaju ih, školuju njihove oficire, naoružavaju ih, vrše probne akcije. Bihać 94. u jesen je proba na neki način, odnosno pokušaj da se ta slabost koju su imali stratešku zaleđeni, taj Bihać, da se eliminiše. Pa to ne da nije uspjelo, nego naši su to za malo okrenuli u svoju korist, da nije bilo diplomatske blokade, onda bi praktično Bihać, pa onda Oluja ne bi bila moguća. Ali po tim planovima... Pa praktično Vojska Republike Srpske je kriva za Oluju, jer oni su puštali da pada Glamoč, Grahovo,
jedan pa drugi grad je padao i praktično su oni napravili jednu način, jedan koridor kude su oni ušli. Pa nije Vojska Republike Srpske kriva. Ja mislim da vam je to Aca Dimitrijević u jednoj vašoj emisiji lepo rekao, da je to rađeno Mladiću iza leđa i da su povlačene jedinice zato što je suštinski problem u tom trenutku bio, mi smo kontrolisali 75% teritorija, a politika je već prihvatila podelu 49-51. Ratko Mladić je odbio da povuče vojsku na 49-51. On je rekao i Radovanu Miloševiću da tamo gde je njegov vojnik poginuo, da on nema moralno pravo da povlači vojsku. A vi, ako hoćete, povlačite. I onda to je faktički bilo određene koordinacije između pojedinih političkih struktura sa naše strane i tog, da kažem, hrvatskog Puzićeg napredovanja prema Kninu i uopšte tog pada posla. Ali tu Vojske Republike Srpske nema krivicu. Da je istina da je Ratko zarobljavao šlepere sa hranom, cigarama i to delio vojsci, narodu i navukao bez ratnih profitera koji su bili na čelu Republike Srpske? Pa to sad na čelu Republike Srpske ratnih profitera, to su teške kvalifikacije, ja bi se uzdržao od toga, ali da je Vojna služba bezbednosti mnogo tih različitih šlepera, čak i oružja, a da li je to išlo samo iz Republike Srpske ili i sa druge strane, to će neko nadležan za to možda nekad utvrdi, presecala i delila narodu i naftu i cigare i brašno i ulje i tako dalje. Bilo je toga. Bilo je toga, nažalost. Ratko se borio protiv toga koliko je mogao, ali to je deo tog rata bilo. Da li on znao da Srbi iznajmljuju artiljeriju muslimanima da gađaju Hrvate, a onda Hrvatima da gađaju muslimane, da je šverc komerc tokom rata bio na vrhuncu između zaraćenih snaga, da su čak iz Beograda snabdevali Nasera Orića cigarama, hranom? Pa ja sam siguran da je on imao te podatke, ali pravo pitanje je šta je on mogu to da uradi. Ja vam kažem, Vojska Republike Srpske objektivno nije imala dovoljno ljudi ni da zatvori front. Vojni organi bezbednosti su zbog načina na koji je praktično funkcionisala Republika Srpska, gde nije bilo proglašeno ratno stanje, imali ograničene mogućnosti i radili su ono što su mogli, ali on je onoliko koliko je mogao uradio i čini mi se da je uradio i više nego što iko mislio da je moguće, a da je on bio protiv toga, to je svima jasno, da je bio jedan jako, jako ispravan čovjek u smislu svakom i ljudskom i moralnom i zakonskom i da se borio protiv toga onoliko koliko je mogao. To da su negde naši iznemljivali i jednoj i drugoj strani protivničkoj, to jeste bilo. Sigurno je bilo to i zloupotreba nekih, ali nemojte zaboraviti da je nam u nekom trenutku odgovaralo da se oni međusobno sukobljavaju. Možda je neko od vojnih bezbednjaka i tu odigrao pametnu igru pomažući jednoj ili drugoj strani u određenom trenutku, jer nama je strateški odgovaralo da su oni u sukobu. I dok su oni bili u sukobu, mi nismo imali problem žive sile. I mogli smo da završimo rat onako kako vojnički odgovara nam. Onda kad su Amerikanci shvatili to i počeli da rešavaju to, to je na kraju dovelo do 95. Tako da, ja bi se uzdržao od pojednostavljenih ocenjivanja tih događaja. Jako je bitno o svakom konkretnom događaju znati kontekst, aktere, ciljeve. Kroz te švajcarske kanale su sve službe završavale svoje poslove, i naše, i njihove, i ove preko. Tako da, to sad, ko je kakvu igru igrao, to samo stručnjaci i to oni koji su u tome, ja mislim da su kompetentni da daju prave ocene. Ono što je po meni samo bitno za nas, da mi nismo našli snage da u trenutku kad smo mogli da dobijemo taj rat, da ga završimo i da onda pregovaramo o miru na način da se onemogući nastavak rata. To je bila Ratkova ideja, ali nažalost nije mogla da bude sprovedena. Kako je Avija Izetbegović gledao na Ratka Mladića? Jesi bio prisutan
razgovor? Ne, ja sam jednom bio prisutan sa Sileđićem kad smo pričali u Ženevi, ali je na jednoj skupštini njihovoj javno faktički pohvalio Ratka, znači počeo da napada njihove generale i praveći paralelu između Ratka i njih i na neki način tu pohvalio Ratka. Ja mislim da je svima bilo jasno da u tom nekom smislu on bio superioran u odnosu na njihovu, da kažem, tu komandnu strukturu. Na kraju to je bilo jedno od naših važnih oružja. Nije samo Ratko, mislim, ceo taj tim, Ratkov, ti oficiri iz Glavnog štaba Vojske Republike Srpske, oficiri iz komandi korpusa, iz brigada, znači to su ljudi koji su stvarno, jedan bilo koji pojedinac ne može. To on je samo bio simbolički istaknut zbog te svoje harizme i nekonvencionalnog načina i ratovanja i razmišljanja, ali u suštini svi su oni napravili jedan fantastičan tim koji pitanje da li posle toliko vremena ćemo biti ikad u stanju da ga okupimo, mada posle i Vojska Jugoslavije na tim iskustvima dala fantastičnu odbranu Kosova. Mi smo isto vojno, Kosovo je vojno odbranjeno. Imate sad, evo sad i raduje me da pišu i o košarama i o tim borbama gde su faktički isto NATO je popio batine. Tu gađali nas strateškim bombarderima, nisu uspjeli regrute da pobede. Tako da ja ne bi toliko da ističemo samo Ratka, nego mislim da je važno da javnost zna da je 25% starešina Vojske Republike Srpske izbačeno iz stroja. Od toga 13% poginuli. To su stravični gubici. Znači, Vojska Republike Srpske imala negde oko, čini mi se, 2,5 do 3% poginulih, a među oficirama 13%. To su gubici u rangu gubitaka u Prvom svetskom ratu. To su sve ljudi čiji su u to vreme porodice bile smeštene po garažama, po stepeništima, po kasarnama, živjeli od 3 marke na dan, oni su tamo ginuli, branili tuđe kuće, tuđu decu, ne tuđu, svoju, svoj narod, ali hoću da kažem, dok su im se porodice potucale i sastavljale kraj sa krajem, oni su ginuli tamo, a niko im nije odao priznanje za to. Proglašavaju ih danas za zločince, a to su ljudi kojima se dive njihovi neprijatelji. I prijatelji, ja sam prisustvovao u Rusiji kad su Ratku dodelili 2009. godine orden, jedan njihov pukovnik je bio od Saveza pisaca Rusije orden, da ne bude zabune, nije vojni orden. Jedan njihov pukovnik je tada mlad, jedan momak, dobio, pošto je isto pisac, dobio orden i onda mi on pričao kako su oni fascinirani našom inventivnošću, kako Srbin uzme mikrotalasnu pećnicu, stavi u metalnu buru od 200 litara i onda to NATO rakete detektuju kao nišanski radar i ti za 50 dolara troška pokupiš njima 2 miliona evra u jednoj noći raketa sa neba. Tako da ovde taktika neke koje smo mi sprovodili u ratu u Bosni, gde naši oficiri su išli na obuke tamo posle rata, pa je meni bilo smešno, jedan naš, tada je bio major, oni postavljaju neku teoretsku poziciju, sad ovaj zevanje času i ovaj pukovnik zamera to, i on kaže, pa meni je to dosadno, ja sam to imao u ratu mnogo složenije. I on kaže, ajde budi sad tako dobar, pa nam to nacrtaj na tabli. I on nacrta svoju poziciju, recimo iz 93. I ovi, kaže, nađu se u čudu, kaže, to je nemoguće. Pa kaže, moguće, sad ću da vam pokažem kako je on, recimo, to kako smo mi odradili. I oni su bili fascinirani i hrabrošću i stručnošću i na kraju krajeva spremnošću na žrtvu tih naših oficira koji do dan danas su ostavljeni bez počasti. Kao da je to bila unapred izgubljena bitka, unapred postavljena zamka za srpski narod. Još od Vase Miskina eksplozije u centru Sarajeva, kad su televizijske ekipe došle, a onda su aktivirane mine nagazne i kad su se građani Sarajeva počeli da lete u vazduh, tad su uvedene sankcije protiv Srbije. Posle Markala došlo je do bombardovanja srpskih položaja u Republici Srpskoj, a ista ta varijanta sa Čekuše je izvedena u Račku, posle čega je došlo do NATO bombardovanja Srbije. Je Ratko znao da je to praktično prva akcija Al-Kaide u Evropi?
Pa znao je, on ima običaj da kaže, kad mu je bila ruska delegacija u poseti sad u Hagu, on je raspravljao sa njima, pošto je bio u njegovom rangu jedan general pukovnik, on je bio poslanik tadašnjeg saziva Dume i šef odbora za bezbednost i njegov pomoćnik. I oni su se složili da je faktički Treći svetski rat počeo u Kninu. Ta Vasemiskina je, recimo, jako karakteristična iz više razloga. Sad je čak i Haški tribunal povukao iz optužnice i Radovanu Ratku u ulicu Vasemiskina. Zato što je nepobitno dokazano, van svake sumnje, da su povrede tih ljudi tamo takve, da su mogle da dođu samo sa muslimanskih položaja. I da nema teorije da je bilo ko sa srpske strane išta uradio. I onda, s jedne strane, kad je bilo detektovano da su kobajagi to Srbi uradili, cela jedna zemlja, cel jedan narod dobija sankcije od kojih se do dana današnjeg nije oporavio. Za mene je logično postaviti pitanje, ako je to tako strašan zločin, i sad smo utvrdili da Srbi nisu krivi, zašto se sad ne istražuje ko je zaista kriv za to? Ako je to tako bio strašan zločin da jedan narod strada 30 godina nakon toga, dobije i bombe, i osiromašeni uranijum, i sve ostale posledice, i medijski, i psihološki, ako hoćete, sve oblici ratovanja su protiv nas provedeni. Kako to da sad taj jedan monumentalni zločin se ne istražuje više da vidimo, pošto nisu Srbi, ko je to uradio? Ili ispada da je zločin zločin samo ako ga Srbi urade, a ako ga uradi neka druga strana, onda to nije zločin, onda je to kolateralna šteta. Ista je situacija kao i sa Markalama. Znači, sa Markalama su njihovi posmatrači, njihovi oficiri nama govorili u predmetu generala Mladića. Mi smo faktički srušili to, ali problem je što je Ori presudio kod generala Miloševića Račak protiv Srba. I sad je on... Ne, Markale. Markale, pardon, ja sam rekao Račak. Da. Markale 1. Znači, sud Ori je presudio kod generala Miloševića Markale 1 da su Srbi krivi. Nakon što smo mi nepobitno dokazali da Markale ne mogu da budu srpske strane, oni su uništili dokaze. I to sad predstavlja problem za istragu. Ko je manipulisao sad dokazima? Znači, taj jedna minobacač rep od granate je faktički uništen da ne bi sad mi mogli da, a nije bio dodirivan i, da kažem, neki navoj očrafljen, jer on ne može rukom da se očrafi, nego samo specijalnim alatom, kad je generalu Miloševiću se sudilo. I mi smo dokazali da je to praktično jedna prevara. Ali imate problem sudije koji to već presudio u prethodnom predmetu. Kako će sad da donese on odluku suprotnu nekoj svojoj prethodnoj? Oni bi trebali sad da puste Miloševića i da mu nadoknade štetu za to što je presuđen, a nije se tako desilo. Ali nekako stalno te neke operacije lažne zastave se dešavaju i sad to je upotrebljeno i u Siriji, ako ste primetili možda taj detalj, jedan to je bilo kad je bila za malo intervencija Amerike u Siriji pre nego što je Rusija intervenisala, gde je odjednom počela se priča da Amerika ima obavezu da spreči Srebrenicu u Siriji. Sad, u jednom upotreba te magične reči prevazilazi granice Bosne i Hercegovine, Balkana. I u slučaju Račka je bilo da se spreči Bosna, da se spreči Srebrenica. Tako je. Masovna humanitarna katastrofa. Oni praktično postave televizijske kamere i insceniraju humanitarnu katastrofu i onda pripreme medije, javnost za ono što će NATO uraditi. Tako je, ali vi vidite da taj proces od Jugoslavije i Iraka 1991. do dana današnjeg traje, uvek je jedna strana ista, NATO ili Amerika, preko svojih proksija na terenu. Sad, da li je mobilisao muslimane i Hrvate na Balkanu ili je mobilisao Iračane i Sirice u Siriji ili u Libiji i Libice, ali uvek je jedna strana ista, strana sukoba, a razaraju se suverene države. I šta na kraju imamo kao posledicu? Haos koji ne prestaje. I reke izbeglica koje zapljuskuju Evropu. Tako. Posle Markala došlo je do bombardovanja srpskih položaja. 94. u Goraždu, u stvari. U Bosni. I tada je Ratko Mladić u znak odmazde počeo da veša umproforce na bandere, da ruši avione. 95. u junu mesecu. Negde oko 150.000 muslimanskih vojnika pokušava na naša tri bataljuna napad da deblokira Sarajevo.
pošto ne uspevaju u toj svojoj nameri, onda se NATO umešao sa bombardovanjem naših položaja da bi pokušali da im pomognu u tom proboju i opet nisu uspeli. U tom trenutku mi smo uzeli u zaštitu određeni broj njihovih posmatrača i njihovih jedinica, jer je narod hteo da ih linčuje. To je jedna tačka optužnice u našem predmetu. Ko je sad konkretno vezivao te posmatrače za mostove, nismo sigurni, to nije naredio general Mladić, ali ono što smo dokazali, da nismo uzimali taoce. I vrlo jednostavno smo to dokazali. Nažalost, neke druge odbrane su propustile taj detalj da pokažu. Mi smo pokazali da su, recimo, oficiri Francuske, koji su u tom trenutku sa svojim jedinicama bili zadržani od strane naše vojske, bili sa ličnim naoružanjem. Da li je moguće da neko taoca koji ima pištolj za pojasom, koji ima municiju u sebi? On nije taoc. Možda da pričamo da li je zadržan, ali nije taoc. Ili da, recimo, četu legije stranaca čuvaju tri vojnika koji igraju karte sa njima po ceo dan. A pritom njihovi oficiri imaju pištolje za pojasom. Znači, oni nisu taoci. U tom trenutku mi smo njih sprečili da ih narod linčuje, u stvari, zaštitili. Oni to tumače ovako ili onako. Ono što njih boli je što operacija deblokade Sarajeva nije uspjela. Što pored svih angažovanih sredstava, tri bataljona srpske vojske zaustavljaju celu NATO silu sa njihovom pešadijom koju su outsourcovali od muslimana i njihovom avijacijom, gde su nas gađali čak i fosfornim bombama koje su zabranjene, i nisu uspeli. I onda posle toga se dešava Srebrenica, pa se posle toga dešava Oluja, pa se posle toga dešava Markale 2, gde padaju kao pet granata, samo jedna ta koja ne nosi štetu nije za 30 stepeni u istom pravcu. Znači, i onda ide bombardovanje srpskih položaja da bi u jednom mnogo većem obimu, jer je sve vreme vojnička logika. Jer ono što su oni ograničenom obimu pokušali u Sarajevu u junu 1995. i videli da nije prošlo, na kraju su doneli zaključak da moraju svoju vojnu silu u punom kapacitetu da angažuju. Onda je povod za to angažovanje, jeli, milosrdne te sile koja treba da spasi nevine civile od zlih Srba, ta Markala 1995. godine. I onda sva sila NATO aviona gađa mostove, gađa škole, gađa vrtiće, gađa kasarne, gađa radare, uništava. Isto ono u manjoj meri što je posle 99. u Srbiji urađeno. Kad gledate sve te događaje iz vojne logike, slika je potpuno drugačija. Faktički oni svoj bes što jedna mala srpska vojska uspeva da ih zadrži na Balkanu 10 godina, dok oni imaju pijenog Jeljcina u Moskvi sa kojim su mogli da rade šta hoće i postavljaju mu svog ministra spoljnih poslova u Moskvi, ne mogu da završe svoje procese tamo jer se bave nama. Dok su završili s nama, tamo se već nešto drugo desilo. I neko mora da plati cenu za to. Kad je došlo do baranja francuskog aviona i kad je Vojska Republike Srpske zarobila francuske pilote, ceo svet je tražio pilote. Govorilo se da će biti ubijeni i da će srpski narod kao Oluji biti proteran iz Bosne kao odmazda za likvidaciju pilota. Ratko Mladić je bežao i od Miloševića i od Perišića i od stranaca i nije hteo da otkrije gde se nalaze piloti. Jeste, on imao cilj da dođe načelnik generalštaba francuski. General Duan. General Duan, jeste, i da faktički na taj način prizna Republiku Srpsku kao međunarodni faktor. Nudili su mu pare, nudili su... I tebi su nudili pare. Meni su nudili brodove nafte. Šta su te nudili? Tri broda nafte u Crnom moru. Samo da ubedim oca da da pilote. Ali naravno, ja tu poruku... Jedva sam skupio hrabrost i uopšte da mu kažem šta mi sam... Kad si mu to rekao, šta ti je rekao? Ma, nije teo da priča. Kaj je rekao, kaži tome da se javi meni ako sme. Ali u suštini, cilj je bio, on je na kraju, posle jednog, ajde kažem, mučnog i malo i smešnog toga nagovaranja, gde je general Duen prvo sletio u Beograd na Surčin, pa nije hteo da izađe iz aviona. On je tada na francuskoj teritoriji, još nije kod nas. Jer oni na taj način i prihvataju da su strane u sukobu. Znači, to ima dublje pravne implikacije nego što javnost shvata. Oni stalno hoće da održe poziciju i kad nas bombarduju,
oni nisu strana u sukobu, oni su još uvek Ujedinjene nacije koje sprovode mandat Ujedinjenih nacija, a da mi nemamo pravo čak i da se branimo. Pa onda nije hteo da izađe iz zgrade aerodromske, pa nije hteo da napusti Beograd, pa nije hteo da izađe iz Zvornika da pređe Drinu. I na kraju kad je došao, Ratko mu je tražio samo da obnove te mostove koji su srušili, da popravljaju škole, bolnice, da se uspostavi normalna saradnja, da se uspostavi mir i tako. Pilotima se ništa nije desilo. Naravno. Jedan je bio polomio nogu, lečili su ga. Jeste, izlečen je i dan danas je, hvala Bogu, živ i zdrav, vraćen svojoj porodici. Jedan od njih je hteo i da nam svedoči u odbrani, ali je očigledno bio dobio upozorenje da... I on je rekao da ne sme da svedoči. Da, on je rekao da ne sme. Inače, francuski svi oficiri koji su svedočili kod tužioca, oni su jedini oficiri koji su došli u pratnji advokata francuske vlade koji je imao mandat da prekine njihovo svedočenje u svakom trenutku ako proceni da to nije u interesu Francuske. Znači, nešto ima negde, nešto je potrebno da se sakrije. Tokom rata najbolnija trauma generala Ratka Mladića bila je samoubistvo ćerke i tvoje sestre. O čemu se tu radi? O tome se špekuliše već godinama. Pa, Ratko smatra da to nije samo ubistvo, nego da je ubistvo. Majka i ja također delimo to mišljenje. Kao i neki drugi događaj u tom ratu u Bosni suviše je simptomatično trenutak kada se to desilo, način na koji se to desilo, određene pretnje koje su išle i prema porodici pre toga. Ja sam siguran da on ima svoje sumnje koje u stvari iza toga, ali pošto on nije u stanju niti smatra da treba javno to da kaže, ja nisam isto spreman da pričam o tome. Uglavnom, mi smatramo da je Ana ubijena. I si mogao da pretpostaviš da će se tako nešto desiti? Ne. Ne, mi nismo imali ni na kraj pameti, nije to padalo na pamet da... Ali Ana je studirala u Moskvi? Ne, ne. Ana je bila student medicine u Beogradu. Bila je jedna od boljih studenata sa veoma visokim prosekom iznad 9. Izuzetno jedna stabilna, jaka ličnost. Ja sam uvek smatrao da je što se toga tiče karaktera bila jača od mene. Da je više ona ličila na generala Mladića, a ti više na majku? Pa otprilike po tom nekom, da kažem, takav je bio raspored snaga u porodici. Mada sad kako vreme odmiče i kako sam stariji, sad vidim više da sve više liči na oca sa godinama. Jer sad sam je otprilike u nekim godinama u kojima je on bio kad je počinjao rat. Ali ona je, znači, nije bila taj sklop ličnosti. Nikad to u porodici nije bilo nikakva tema, ni nikakva ideja. Ona je bila na nekoj razmeni studenata u Moskvi pre toga, na par meseci. Da li to ima neke veze sa tim ili nema, mi nismo sigurni. Ali više je važan kontekst i trenutak u kome se to dešava. Kako se to desilo? Pa desilo se u kući u kojoj smo spavali ja i majka. I da mi nismo čuli ni pucanje, ništa. Nego da je majka... Ona se ubila iz očevog pištolja. Da, jeste, taj pištolj su nam oduzeli sad na kraju u tim pretresima. Iako je taj pištolj legalno ga je dobio kao najbolji student u vojne škole Komandne štabne akademije, kad je polagao za major. I kao da se ubila iz tog pištolja, sad da li iz tog pištolja ili nije. Iz tog pištolja jeste pucano, da li je ona to izvršila na neko drugi način, to ne znam. Uglavnom, niko od nas nije čuo pucanje. Ja sam spavao u sobi pored i nisam čuo pucanje. A ti se ona žalila na nešto? Govorilo se da joj prete, da joj govore da je njen otac ratni zločinac, da je ona sama počela da sumnja da li je Ratko Mladić heroj ili zločinac. To sad što pričate, to je deo zloupotrebe protiv Ratka, gde njegovu poginulu ćerku pokušavaju da koriste protiv njega. Znači, čak je napisana neka knjiga u Španiji, video sam, gde je takva cijela teorija iznesena. Šta piše tamo? Pa, u toj knjizi otprilike da je kao ćerka koja obožava svog oca, saznaje da je ratni zločinac u toku rata i onda ubija se zato što ne može da podnese tu misao. To je otprilike i teorija koju su odmah nakon što je, to je recimo Jasušije Kašimeni objasnio, nakon što se to desilo sa Anom,
njemu su odmah iz hrvatskih obaveštenih službi pustili tu priču da se ona ubila zato što je, ne znam, Ratko zabranio nekakvu ljubav između nje i nekog muslimana. Mislim, suluda priča, pa onda to da je ona počela da sumnja i tako dalje. Svako kad pogledate... Da je član neke sekte, da je sekta obredno naredila da se ubije. Da je neki klub samoubica. Svašta si ti čitao, to čak i u nas je novina. Jeste, ali to je sve deo te odvratne kampanje koje je protiv Ratka vođena. Ja čak sam prepoznavao, zato što smo mi bili isto objekat pritiska, prepoznavao sam upotrebljivost tih vesti u određenom trenutku. To je išlo... Cilj svega toga je da se Ratko dehumanizuje od početka do kraja, da bi mogao taj proces protiv njega da se vodi na ovakav način nezakonit. Znači, mimo svih, da kažem, zakona i pravila i međunarodnog i domaćih zakona. I vi kad pogledate njega, jeste faktički osudio na kraju i deo srpske javnosti manji, hvala Bogu manji, ali ovaj koji je vezan za te strana finansiranja i uopšte za te međunarodni taj tribunal i celu tu mašineriju NATO pakta na Balkanu. To je sve na neki način, Ratko je osuđen pre nego što je uopšte i došao u taj Haški tribunal. Osuđen je u medijima, na kraju osuđen je i od dela srpskih vlasti u vremenu kad su i nas proganjali i njega, kad su pokušavali da uhapse. Tim odnosom koji je prema njima imala država, ona ih je sve, ne samo njega, praktično osudila, zato što demonstrativno pokazuju da su oni krivi pre nego što je proces i počeo. Ali bilo je tu dosta zagonetnih smrti. Ubijen je u Moskvi kum Ratka Mladića. On je isto pod misterioznim okolnostima. Govorilo se da je to oko neki raketa koje je neko kupovo. Čemu se to radi? Pa ja sad ne znam to skroz detaljno, ali mislim da je, nažalost, Lazar stradao zbog toga što je previše jeftino nabavio nekakve oružje. I to se nije uklapalo u cene koje su ratni profiteri davali i srpskoj vojsci i ovde i u Republici Srpskoj? Pa, otprilike. A onda je to prebačeno. Stalno se manipuliše sa tom, da kažem, uopšte Aninom smrti. To je prosto nevjerojatno koliko su inventivne svim tim kombinacijama. Znači, taj čovek je pomagao Vojsci Republike Srpske da nabavi oružje koje je bilo neophodno u odbrani, između ostalog, i neke protivavionske sisteme. Onda ispostavilo se... Lazar Kovačević se zna. Da, Lazar Kovačević. Ispostavilo se da je za 5 do 6 puta jeftinije nabavio neka bolja sredstva nego što su neki drugi kanali nabavljali. A onda on nastrada, pa se odmah pušta priča kako je to u vezi sa Aninom smrću i tako dalje. I stalno je to nekako, ta Anina smrt bila nekakav univerzalni lek i maska za neke druge procese. Ratko je čak i bio, kako je on rekao, kad pogledate sad, u procesu privatizacije Srbije uništena je srpska ekonomija. Dok su neki krali ostavljali hiljade ljudi bez posla, privatizovali preduzeće, prodavali imovinu, bescenje, pričali su kako je Ratko Mladić prepreka Srbije bolje živi. On je bio maska i za propalu privatizaciju, opravdanje zašto, ne znam, neki politički procesi ne idu. Toliko je različit spektar zloupotrebe uopšte tog pitanja bio da je meni bilo čak u pojedinim trenucima smešno koliko su medijima manipuliše sa raznim aspektima uopšte te saradnje sa Haškim tribunalom i onda ta lična nota oko Ane. Meni je čak se Jasuše Kaši izvinuo zato što je u knjizi napisao o Aninoj smrti na taj način, jer tako su mu rekli u Zagrebu. Pa onda kad sam je objasnio da to nema veze i tako dalje, on je čovek... Kako je Ratko Mladić primio vest o smrti svoje ćerke? Pa jako teško, ja sam mu javio telefon. I onda je on doleteo helikopterom i to je bilo za njega stvarno jako težak udarac. On je ljubio mrtvu ćerku, imaju svedočenja generala Stankovića koji je bio njegov prijatelj, koji je izvršio obdukciju i koji je utvrdio o čemu se radi. Pa jeste, jako teško je podneo i tu isto ide jedna linija špekulacije gde određeni ljudi su pričali da je Srebrenica osveta za njenu smrt, što nije tačno. Što nije tačno i daleko od svake istine. Govorilo se da je Ratko Mladić poludeo i da i kao osvetnik je krenuo da ubija besan zbog smrti svoje ćerke. To nije tačno.
To nije tačno. On jeste u tim trenucima je išao na prvu liniju češće i meni je rekao u tim trenucima je... Kao da je želeo da pogine. Želeo je da pogine, ali nije imao taj deo besa o kojem vi pričate da je ubijao, da se svetio. To je sve nešto što se učitavalo sa strane njegovih neprijatelja da bi praktično zloupotrebili tu smrt protiv njega. Da je Ratko Mladić hteo da se sveti. Znači, on je toliko imao mogućnosti i sredstava da bi to bilo svima očigledno. Vi kad pogledate uopšte i način na koji je vođen rat, evo, uporedite sad sa Mosulom, recimo, koji je razrušen grad ili sa Alepom. Ajde, recimo, Mosul, dozvemo sad, je to najsvežije. NATO avioni su bacili bombu na stambenu zgradu u kojoj je stradalo 300 ljudi, 300 civila. Mi nismo upotrebili avijaciju za sve vreme rata, čak i kad nismo imali zonu zabranjenog leta protiv ciljeva u Sarajevu, baš zbog toga što bombardovanje iz aviona ciljeva u urbanim sredinama jako povećava rizik civilnih žrtava. A pritom, upotreba aviona u takvoj borbi je vojno jako korisna. Zato oni to sad u Mosulu i rade. Tad kad ne mogu pešadijski sa oklopom da probiju, oni gađaju iz vazduha da bi otvorili prostor da prođe ta tehnika koja dalje treba da eksploatiše te probe. Vojske Republike Srpske nema jedan avion nalet protiv grada ili gradića u bilo gde u Bosni i Hercegovini. Samo je u jednom trenutku gađena njihova vojna namenska industrija i to isključivo fabrike. Da je Ratko Mladić imao tu vrstu želje u sebi. Znači, imao je sredstava da bi se to jako videlo. Ali ne, suprotno je. On je u tim trenucima najteže boli nije ništa slično naređivao.